Hvala. Dakle, otvaram četvrtu sednicu Odbora za zdravlje i porodicu i saglasno članu 74, član 4, stav 4 i članu 229 Poslovnika Narodne skupštine, sednici odbora prisustvuju. To su državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek, zatim Jelena Janković, pomoćnica ministra sektora za javno zdravlje i programsku zdravstvenu zaštitu, umesto nje je gospođa Slavica Jeftić, Jana Ćirković, načelnik odelenja za finansijske poslove ministarstva. Takođe, danas su sa nama i iz Ministarstva za brigu o porodici i demografiji, to je, očekujemo ministarku, profesorku, doktorku Dariju Kisić-Tepavčević, tu je državni sekretar Stana Božović, pomoćnici ministra, profesor doktor Sandra Grujičić i Jasmina Pekmezović. Konstatujem da na ovoj sednici odbora prisustuje 14 članova odbora i da postoji kvorum koji je potreban za rad i odlučivanje. Odbor obaveštavam da sam pismeno primio predlog za dopunu dnevnog reda od člana odbora Boška Obradovića sa sledećim tačkama. Dakle, predlog dnevnog reda, odnosno dopune dnevnog reda od strane kolege Boška Obradovića jeste tačka 1, odnosno stav 1, problemi u funkcionisanju klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević u Beogradu, zatim tačka 2, predlog za osnivanje pododbora za bioetiku i tačka 3, to je problem bele kuge u Srbiji i stanje u srpskim porodilištima. Dajem reč predlagaču dopune, Boško Obradoviću, izvolite kolega, prijavite se samo, jeste? Izvolite. Hvala predsedavajući, uvaženi predsedniče odbora, uvažene kolege narodni poslanici, uvaženi predstavnici dva ministarstva, dozvolite da obrazložim predloge koje sam inače u jednoj još široj formi uputio 31. marta ove godine predsedniku našeg odbora sa željom da doprinesem radu odbora sa nekoliko novih tema usmerenih u ta tri neka, da tako kažem, moguća formalna pravca. Jedno su predlozi dopunskih tačaka dnevnog reda, drugo su eventualna osnivanja odgovarajućih pododbora i treće su predlozi za javna slušanja koja kao odbor možemo da iniciramo. Pa sam za ovu sednicu od tog većeg broja tih predloga sa kojima je predsednik upoznata, mislim da sam i svima vama kao članovima te predloge poslao na vaše internet adrese, za ovu sednicu predložio tri. Prvi je, dakle, rekao bih više nego alarmantan, radi se o višemesečnom štrajku zaposlenih u klinici za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević u Beogradu, o jednom krajnje problematičnom i kontroverznom ponašanju tamošnje direktorke za koju je aktuelni ministar u vladi Republike Srbije dr. Danica Grujičić već uputila zahtev odavno vladi Republike Srbije za njenim razrešenjem, što se još uvek ne dešava i stoji u kadrovskoj komisiji vlade Republike Srbije. Za to vreme psihijatrijska klinika ima ogromne probleme, odlazak velikog broja zaposlenih, vrhunskih lekara, medicinskih sestara, opstrukciju rada, ogroman problem naravno sa mobingom i maltretiranjem i pretnjama, otkazima i svim drugim što ste svi verovatno u toku s obzirom da oni zaista više meseci štrajkuju i mislim da je zaista danas krajnje vreme da Odbor za zdravlje i porodicu stavi ovu tačku na dnevni red i da jednostavno vidimo u čemu je tu problem i od nadležnog ministarstva i predstavnika vlade u tom smislu i da probamo da pomognemo u rešavanju pitanja koje je zaista vezano za rad ove eminentne klinike. Druga tema je vezana za predlog osnivanja jednog pododbora. Mislim da su bioetička tema i tematika veoma značajne za oba ova ministarstva i uopšte oblast delokruga tematike ovog odbora i da bismo kroz formiranje jednog ovakvog pododbora mogli detaljnije da se onda bavimo brojnim pitanjima koje spadaju u oblast bioetike, koja su sve kontroverznija i sve teža u savremenim okolnostima. I na kraju, treća tema koju sam predložio, problem bele kuge u Srbiji i stanje u srpskim porodilištima, po mom uverenju zahteva javno slušanje koje bismo mi kao odbor mogli da iniciramo, gde bismo, dakle, pored nas, narodnih poslanika, mogli da pozovemo i predstavnike različitih udruženja, struke i istaknute pojedince koji se bave ovom tematikom i da probamo da uđemo u trag ovom veoma složenom problemu. Ako je tri minuta ograničenje, to bi bilo to. Hvala vam na obraćanju i na predlozima.
pre nego što se izjasnimo o ovim predlozima, želeo bih i kao predsednik odbora za zdravlje i porodicu, na čije ime i stigao ovaj predlog dopune, da se i sam lično izjasnim o njima. Što se tiče ovog prvog predloga, to je problem, odnosno problemi u funkcionisanju klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević. Pre svega, želim da informišem i odbor da je funkcionisanje u ovoj klinici, u ovoj instituciji, bilo i predmet jedne predstavke koje je stiglo u ranijem periodu i naš motiv da formiramo radnu grupu za predstavke je upravo taj, ne mislim konkretno na problemu u klinici Laza Lazarević, već mislim na predstavke građana, institucija, ustanova i svih onih organizacija koje su u ranijem periodu i u ranijem skupštinskim sazivima već, jer ta radna grupa za predstavke ima svoj jako dug tok i uspešan tok u svome radu. Dakle, mi ćemo upravo formiranjem ove radne grupe, ona će nam služiti za analizu svih tih problema koji sustižu i naravno uz pomoć diplomiranog pravnika, našeg sekretara našeg odbora, gospođe Božane Vojinović, da je na jedan pravni i zakonit način, a u skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine, donosimo valjane odluke, odnosno predloge koji će ići ovde na odbor i o kojima ćemo naravno diskutovati. Tako da, formiranjem radne grupe mi ćemo danas praktično sve te predstavke koje stižu na adresu ovog odbora promptno rešavati. Što se tiče ovog drugog predloga, reći ću pre svega da je bioetika vrlo značajna i nauka, biomedicinska nauka koja je praktično formirana 60. godina prošlog veka. Ono što je značajno jeste da suštinski je formirana zbog biotehnološkog napretka, zbog na kraju krajeva civilizacijskog napretka našeg društva i planete u celini. Iznedrilo je mnogo dobrih stvari, od hormona rasta, od mašine koja se zove respirator, koja je spasila mnogo života, izmislila je dijalizator, ta nauka je iznedrila. Ali isto tako postoji, da kažem, mnoštvo stvari o kojima valja diskutovati. Međutim, formiranje pododbora za jednu naučnu ili biomedicinsku ili medicinsku disciplinu na ovom odboru prvo nije u skladu sa delokrugom rada ovog odbora, a drugo, šta će raditi esnafske organizacije? Šta će raditi Srpsko lekarsko društvo ili ostale esnafske organizacije, znači, kojima je to primarni zadatak? Dakle, diskusija, esnafska, stručna, profesionalna diskusija o određenim disciplinama, u ovom slučaju govorimo o bioetici. Ovde može da se iznedri mnoštvo predloga, drugih predloga, gde će neko od kolega tražiti pod odbor za neku vrstu druge medicine, za transplantaciju, za biomedicinski potpomognutu oplodnju, za transfuziju i tako dalje. Ne može pod odbor, odnosno ne može odbor da se bavi na ovaj način tim pitanjima. Jer nam to prvo nije delokrug rada, a u svakom slučaju probleme koje se tiču biomedicine i ne samo probleme, već moralne dileme, jer ja koliko sam razumeo kolegu, tu je reč dominantno o moralnim dilemama, a samo ime bioetika je nastalo od grčke reči bios i etos, život i ponašanje. Dakle, to su stvari koje se sa jednog moralnog aspekta posmatraju suštinska dešavanja u životu, simplifikovano rečeno. Svaku moralnu dilemu, o tome možemo diskutovati, dakle u sklopu određenog, ne samo dnevnog reda, već u okviru određenih, dakle, materijala koji dolaze na dnevni red ovog odbora. Stoga predlažem da se i ova tačka dnevnog reda odbije. Što se tiče ove treće tačke dnevnog reda, a to je problem bele kuge u Srbiji i stanje u srpskim porodilištima. Što se tiče, ajde da krenem od stanja u srpskim porodilištima. Ja očekujem pre svega u izveštaju Ministarstva zdravlja Republike Srbije, o kome danas razmatramo, da se govori i o toj temi. Da vidimo šta je država Srbija uradila. Govorim o investicionim ulaganjima, govorim o opremi, a naravno da razgovaramo i o odnosu prema porodiljama, dakle, kao
jednoj vrlo, vrlo značajnoj stvari koja je bitna u populacijnoj politici i u tome da se donese odluka da se proširi porodica. Dakle, vrlo bitno ne samo za dame, već za porodice kao osnovne jedinice našeg društva. Što se tiče problema bele kuge, mi smo prošli put razgovarali o tome i ministarka gospođa Darija Kisić-Tepavčević je apsolutno bila i saglasna da se napravi jedan plan praktično, čak i jednog javnog slušanja na tu temu, tako da ja to posmatram kroz tu prizmu da ti problemi koji nesumnjivo postoje i koji ne datiraju od juče ili od prošle godine, već datiraju nažalost decenijama, da treba da se razgovara o njima i ono što je još bitnije je da tražimo najbolje rešenje. Tako da predlažem da se odbije u celini ova dopuna dnevnog reda, a da na ovaj način, kako sam prezentovao, diskutujemo o određenim tematskim jedinicama koje je kolega poslanik predložio. Molim odbor da se izjasni o predloženoj dopuni dnevnog reda. Samo recite. Selma Kučević je stigla i nema jedinicu. Sad je ušla. Hoćemo li ona dizanjem ruke da nastavimo na ovaj način? Pa ja predlažem dizanje ruke. Ima nas, hvala Bogu, dosta. Svi smo došli. I iz tih razloga aklamacijom, odnosno dizanjem ruke, da nastavimo naš rad. Znači... Ili samo ona. Molim? Ili samo Selma da digne ruke. Ne. Nećemo. Da. Ili svi, ili... Uredno. Ili niko. Naravno. Znači, glasamo dizanjem ruku. Glasat ćemo o tačkama dnevnog reda koje je predložio, odnosno dopunama dnevnog reda koje je predložio kolega Boško Obradović pojedinačno. Ko je zato da se usvoji tačka problemi u funkcionisanju klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević u Beogradu, da se uvrsti u dnevni red? Božana, molim vas, prebrojite. Četiri. Hvala vam. Četiri. Ko je protiv? Ajde još jedno, molim vas. 10. Ima li uzdržanih? Evo, izvolite, ima znači jedan uzdržan. Ili ima još neko uzdržan? Znači, Božana, zapišite, molim vas. Jedan uzdržan, 10 glasa dakle, protiv i 4 glasa za. Konstatujem da ovaj predlog dopune dnevnog reda... Ako, gospođa, 15. U redu je. Znači, konstatujem da ovaj predlog nije usvojen. Glasamo za drugi predlog, a to je predlog za osnivanje pododbora za bioetiku. Ko je za ovaj predlog, neka podigne ruku. 1, 2, 3. Hvala vam. Ko je protiv ovog predloga, neka podigne ruku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ima li uzdržanih? 2. Znači, 2 uzdržana. Konstatujem da predlog nije usvojen. Treći predlog je dopune dnevnog reda, dakle problem bele kuge u Srbiji i stanje u srpskim porodilištima. Ko je za da ova tačka dnevnog reda se kao posebno uvrsti u dnevni red? Za određivanje javno slušanje. Ali niste tako naglasili. Ovo ste stavili kao dopunu dnevnog reda. Mi glasamo sad o dopuni dnevnog reda, a o javnom slušanju ćemo kasnije. Dakle, kao dnevni red ili kao javno slušanje? Ja glasam, znači, u svakom slučaju, kako god, bilo to mesto, gde god, podrška. Glasamo za dnevni red. Dakle, ko je za? Za dopunu. Za dopunu dnevnog reda. 1, 2, 3, 4. Ko je protiv?
Uzdržanih? Jedna. Konstatujem da ovaj predlog nije usvojen kao dopuna dnevnog reda. Dnevni red je predložen u sazivu. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Izvolite, ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ko je protiv? Nema protiv. Ko je uzdržan? Jedan glas uzdržan. Konstatujem da smo usvojili dnevni red, sledeći dnevni red. To je razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period oktobar-decembar 2002. Razmatranje informacije o radu Ministarstva za brigu o porodici i demografiju za period 27. oktobar-31. decembar 2022. Izvinjavam se. Razmatranje informacije o radu Ministarstva za brigu o porodici i demografiju za period januar-mart 2023. Po četiri, obrazovanje radne grupe za razmatranje predstavki građana i organizacije i tačka pet razno. Dostavljen vam je zapisnik treće sednice odbora koja je održana 2. decembra 2022. godine. Da li ima primedbi? Ako nema, stavljam na glasanje zapisnik treće sednice odbora. Ko je za? Ko je protiv? Ima li uzdržanih? Konstatujem da smo usvojili zapisnik treće sednice odbora bez primedbi. Prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Tačka 1, to je razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period oktobar-decembar 2022. godine. I podsećam da prema članu 229 Poslovnika Narodne skupštine, ministar informiše nadležni odbor o radu Ministarstva jednom u tri meseca. Na sednici odbora pitanja, dakle, o podnetoj informaciji mogu da postavljaju svi članovi nadležnog odbora kao i ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe koja nema člana u tom odboru. O zaključcima odbora povodom podnete informacije odbor podnosi izveštaj Narodnoj skupštini. Saglasno članu 79 Poslovnika Narodne skupštine, reč dajem predstavniku Ministarstva zdravlja, a to je državni sekretar gospodin Đerlik. Prijavite se samo za reč. Izvolite, imate reč. Hvala vam, gospodine predsedavajući i predsedniče. Poštovani odbornici, uvažene koleginice i kolege, hteo bih samo da vas podsjetim da je 26. oktobra 2022. godine Vlada Republike Srbije imenovala profesorku Danicu Grujičić za novog ministra zdravlja u Vladi Republike Srbije. Želim da vas takođe obavestim da je ekipa Ministarstva zdravlja danas u sastavu. Predsedavajuć je to već napomenuo da je sa nama Slavica Jevtić, zamenik pomoćnika sektora za javno zdravlje. Tu nam je i direktorka naše posebne jedinice, to je jedinica za biomedicinu, doktorka Aleksandra Vlačić, pomoćnik ministra za inspekcijske poslove Goran Stamenković, zatim član našeg sektora za lekovi i sanitetski materijal Nataša Savić, kao i Srđana Jovanović sa programa za integraciju Roma u društveno-politički sistem, to jest jedan projekat koji se zove MADAT. Vi ste svi dobili materijale pre ove sednice i tim materijalima ste videli naše aktivnosti koje smo radili. Uradili smo, znači, nekih pet rešenja, dali saglasnost na pravilnike, 11 pravilnika. Tu smo vas informisali šta je radio sektor za lekovi i sanitetski materijal sa malo detaljnijim izveštajem o psihoaktivnim supstancama i drogama. Takođe, kakvi su nam planovi za upravljanje medicinskim otpadom, koliko smo sve uključeni u poglavlju 23 i 28 i šta radimo na usaglašavanju naših zakonodavnih akata sa aktima Evropske
unije, digitalizacija kao neophodan element funkcionisanja zdravstvenog sistema, o data centru u Kragujevcu, takođe o onome što je uradio sektor za inspekciju Ministarstva zdravlja i naravno imate detaljan prikaz šta je uradio naša posebna jedinica, to je jedinica za biomedicinu koja zaista moram da naglasim, predstavlja izuzetno važnu jedinicu i mi tu kao Ministarstvo zdravlja činimo sve da pojačamo pre svega ljudske resurse i kapacitete s obzirom na važnost da se radi o transplantaciji tkiva i organa, transfuziji, vantelesnoj oplodnji i svim drugim važnim aktima i bitnim stvarima čime se bavi ova jedinica. Ono što mogu da kažem da je ministarka prezentovala to na 100 dana vlade Republike Srbije i da mi trenutno možemo da konstatujemo i da kažemo da uz pomoć pre svega vrha, državnog vrha, vlade Republike Srbije, možemo da kažemo da imamo jedan vrlo stabilan zdravstveni sistem koji je spreman da odgovori najvećim izazovima. To smo pokazali u vreme korone. Ono što bih vas zamolio jeste da mi imamo svi zajedno, bez obzira da li smo opozicija ili pozicija, jednu državu. Ta naša država se zove Srbija i mi moramo da se odnosimo prema našoj državi, kažem, vrlo odgovorno. Možemo naravno da razmenjamo naše iskustva i ja očekujem i kritike i smatram da će to biti dobronamerne kritike. Ja sam vam zahvalan na svaku vrstu dobronamerne kritike da bi mi poboljšali naš rad, tako da smo otvoreni evo u toku daljeg toka sednice da saslušamo i odgovorimo na sva vaša pitanja. Zahvaljam se. Hvala puno državnom sekretaru. Otvaram diskusiju o ovoj tački dnevnog reda. Izvolite, javite se za reč. Reč ima kolega Boško Bradović. Izvolite. Hvala predsedavajući. Pre svega želim da se zahvalim gospođi Kisić koja je ispoštovala ovaj odbor kao ministar u vladi Republike Srbije da danas lično prisustvuje ovim našim razgovorima i smatram, gospodine predsedavajući, da je praksa koju bi trebalo da uvedemo da ne zasedamo bez prisustva ministra. Dakle, ako ministar ne može da udostoji onaj dom koji ga je izabrao na tu funkciju i ako nije spreman da odgovara na pitanja lično, u svo poštovanje ministarskom timu i ostalima koji su ovde prisutni iz Ministarstva zdravlja, smatram da je to prosto jedan akt nepoštovanja Skupštinskog odbora za zdravlje i porodicu, da tako nešto ne bi smelo se događa. Ako je neka vanredna situacija, odložit ćemo odbor, sačekat ćemo slobodno vreme ministra, ali ovaj ministar nije nezavistan državni organ koji funkcioniše mimo Ustava i zakona ove države. Naprotiv, ima obavezu podnošenja tromesečnog izveštaja ovom odboru, a samim tim, ja bih rekao, i prisustva da odgovara na pitanja narodnih poslanika. Ono što bih želeo da istaknem na početku jeste da me interesuje rad prema unutrašnjoj organizaciji Ministarstva zdravlja, onoga što vi zovete uže unutrašnje jedinice izvan sektora i sekretarijata, to su grupa za internu reviziju i grupa za javne nabavke. Dakle, voleo bih da vidim izveštaje ove dve grupe, da vidimo dakle koliko koštaju građane Srbije iz državnog budžeta razne javne nabavke u sektoru zdravstva, koliko koštaju izgradnje novih medicinskih ustanova, da vidimo da li su ti radovi preplaćeni, da li su ti radovi realni, da vidimo koje firme rade te radove, kako dobijaju te poslove. Dakle, radi se o novcu građana Srbije. I svaki eventualni dinar koji bi otišao na bilo kakvu vrstu korupcije, preplaćenih radova i drugog vrste, da tako kažem, izlivanja narodnih para u neke privatne džepove, bi bio direktna šteta po zdravlje građana, jer bi bio smanjen budžet za ulaganje u zdravstvenu zaštitu po raznim osnovama. Tako da mislim da je to od velikog značaja. Podsjetit ću vas, mislim da smo i kolega dr. Zečević i ja u nekoliko navrata o tome govorili, da je sam predsednik Republike u više navrata govorio da ne može da uđe u trag odlivanju novca kroz
sistem zdravstvene zaštite u Srbiji i svi znamo da tu postoje naravno ogromni interesi farmaceutskih kompanija, ogromni interesi raznih drugih elemenata toga sistema koje ostvaruju ogromne profite na zdravlju ili lečenju od bolesti. Tako da mislim da u ovom sektoru moramo da obratimo pažnju, dakle, da li naše pare zaista idu tamo gde treba. Druga stvar koju želim da istaknem, a zamolio bih državnog sekretara da mi odgovori na to pitanje, da li sam izneo tačnu informaciju da je ministar dr. Danica Grujičić Vladi Republike Srbije predložila smenu direktora klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević u Beogradu i po vašem mišljenju šta je problem? Dakle, ako nadležni ministar je tražio tu smenu, gde je zapelo, da li u kadrovskoj komisiji Vlade Republike Srbije, da li pomenutu direktorku štite neki partijski moćnici iz Socijalističke partije Srbije, kumovski ili ne znam kakvi odnosi, a imamo situaciju da nam se raspada klinika za psihijatrijske bolesti pod njenom vlašću i da smo izgubili, ako me podatak dobro služi, a bio bi red da ovde pozovemo štrajkački odbor klinike za psihijatrijske bolesti koji mesecima vodi ovu borbu, da je najmanje 50 zdravstvenih radnika, lekara i medicinskih sestara, dakle prvorazrednih stručnjaka u ovoj branši, dalo otkaz i napustilo ovu kliniku za vreme mandata aktuelne direktorke. Što je, verujte, i verujem da svi to mislite i delite sa mnom to uverenje, neverovatan podatak koji bi trebalo da izazove pažnju kompletnog sistema u državi Srbiji. I želeo bih još jednu stvar da istaknem, jer mi je posebno važna. Video sam brojne pravilnike u radu Ministarstva zdravlja koji se donose. Video sam nešto što, citiram, kontinuirano učešće u radu koordinacionog tima za sprovođenje programa za podršku dojenju, porodičnoj i razvojnoj nezi i sprovođenje planiranih aktivnosti, što ne znam šta je, pa bi me izuzetno zanimalo šta je. Video sam da postoje razne zdravstvene, sanitarne i druge inspekcije, pa sam želeo da pitam državnog sekretara i ostale nadležne koji su ovde prisutni da mi pojasne da li je ikada bilo koja inspekcija ušla da pogleda kako izgleda ishrana trudnica u srpskim porodilištima. Znači, da li se ikada bilo koja inspekcija pozabavila da li je ovo normalan obrok za trudnicu i porodilju u srpskim porodilištima. Ovo su vam autentične slike koje same trudnice i porodilje objavljuju svakodnevno iz različitih srpskih porodilišta. Imam ih još, evo ovo je takođe jedan od tih obroka. Znači, prosto neverovatno. Ja ovde naravno imam i slike kako izgledaju obroci trudnica i porodilja, primjera radi u Grčkoj ili Švedskoj. Možete da uporedite razliku koja je dramatična. Ili recimo Švajcarskoj, da ne idemo sad predaleko, ali da pokažemo kako to izgleda. Dakle, interesuje me da li je ikada bilo kakva inspekcija Ministarstva zdravlja izvršila jednu takvu analizu, jer je ovo jedno izuzetno bolno pitanje zbog koga smo kao poslanička grupa Srpski pokret Dveri, Patriotski blok, i to želim da upoznam oba ministarstva, odnosno njihove predstavnike, i da im naravno tu preporuku Vladi Republike Srbije o preusmjeravanju budžetskih sredstava na obnovu porodilišta u Srbiji i izgradnju Nacionalnog centra za natalitet i lično uručim na kraju ovog našeg rada, ali ono što želim da istaknem i što mislim da je važno jeste da smo mi prosto konstatovali da stanje u srpskim porodilištima nije dobro. Ono nije dobro ne samo kada je u pitanju ishrana i drugi materijalni uslovi, loša higijena, već je, čini mi se, još dalekosežnije problematično u sferi akušerskog nasilja, nehumanog tretmana trudnica i porodilja i sveukupnog osjećaja koje brojne porodilje imaju nakon izlaska iz porodilišta, da je to toliko dramatično za njih da se one više ne odlučuju na rađanje dece. Po različitim anketama, između 10 i 20%, što je ogroman podatak, porodilja neće ili ne želi više da rađa zbog nehumanog tretmana koji su doživeli u srpskim porodilištima. Da ne govorim onoj materijalnoj strani kako izgledaju toaleti, kako izgledaju
kompletni drugi uslovi, posebno govorimo o porodilištima unutrašnjosti, posebno govorimo o porodilištima u jugoistočnoj Srbiji i tako dalje i tako dalje. Svi ste naravno svedoci da nam trudnice, odnosno porodilje, umiru u porodilištima zbog potpuno neverovatnih grešaka u 21. veku. Imali smo nekoliko nedavno slučajeva. Imamo taj dramatičan, recimo, svedočanstvo jedne porodilje ovih dana koja kaže: porođaj mi je bio najmanje težak u porodilištu. Dakle, da sve ono što se dešava oko porođaja je znatno teže psihofizički izdržati nego sam porođaj, za koji svi znamo naravno kakve psihofizičke težine ima. Dakle, mi ovde želimo kroz jednu kampanju koju smo mi nazvali Jedna je majka, da skrenemo pažnju Vladi Republike Srbije da nam je neophodan rebalans budžeta već u toku ove godine i poseban budžet u toku sledeće godine, i mi smo to ovde u tri neke tačke i predložili, da se sredstva sa razdela Ministarstva financija u iznosu od 65 miliona preusmere u razdeo Ministarstva zdravlja za izgradnju i obnovu porodilišta u Srbiji, da se planirana sredstva od ukupno 850 miliona dinara za izgradnju nacionalnog fudbalskog stadiona preusmere u centar, nacionalni centar za natalitet i dalje podizanje kapaciteta i uslova u srpskim porodilištima, kao i na programe unapređenja reproduktivnih kapaciteta stanovništva i odgajanja dece, i na kraju da se u novom budžetu za 2024. planiraju sredstva za obnovu svih porodilišta, podizanje njihovih kadrovskih kapaciteta, ishrane trudnica, kao i postpartalnu negu i pomoć za sve porodilje u Srbiji. Dakle, ovo smatramo prioritetnim pitanjem zdravlja, jer je slika porodilišta slika ozbiljnosti jedne nacije i jedne države. Porodilišta bi morala da izgledaju kao hoteli sa pet zvezdica, da bi svaka trudnica i porodilja kad ode iz porodilišta želela da se vrati u porodilište. Zbog tretmana, uslova i svega drugoga što je tamo doživeo. Zato vas molim i skrećam vam pažnju da je ovo jedan složen problem, posebno što se preusmeravaju trudnice i porodilje iz državnog sektora u privatni sektor, čime poskupljuju troškovi održavanja trudnoće i sve drugo što znate da je s tim u vezi, pa sve do onoga posle porođaja i patronažne uloge i opet svake druge uloge koja bi morala da bude mnogo veća i značajnija, ako imamo, a imamo, i sa tim završavam, problem bele kuge u ovome narodu i ovoj državi, onda bi porodilišta po toj logici stvari trebalo da postanu epicentar brige ove države, oba ovde prisutna ministarstva, i da na tom primeru mi pokažemo koliko je nama stalo do rađanja i do te pobede nad belom kugom. Sa ovakvom iskrenom, sa ovakvim slikama, sa ovakvim ponašanjem, sa ovakvim odnosom, mi jednostavno samo dalje uzrokujemo belu kugu u našem narodu i državi. Hvala vam na pažnji. Hvala kolega, reč dajem koleginici Sandi Rašković-Ivić. Izvolite. Hvala predsedniče. Ja bi se nadovezala na gospodina Obradovića i ne bi ponavljala ovo što je on rekao oko porodilišta, s tim bi se u potpunosti složila, ali moram još jednom da ponovim ono što je rekao za bolnicu Laza Lazarević, jer ja sam u toj bolnici radila 10 godina od kad sam došla u Beograd iz Zagreba 1991. godine pa sve do 2001. godine. Ministarka je pre nekoliko meseci još predložila smenu direktorke. 50 ljudi je otišlo iz bolnice za vreme mandata direktorke bolnice Laza Lazarević. Ne znam šta još treba da se dogodi da tu ženu smenite, odnosno da je smeni ministarka i zašto je još do sada nije smenila. Ne da kruže priče, nego postoje i dokazi da je bolnica praktično privatizovana i da se tamo radi, u stvari da se tamo razvija gerijatrijski centar. Mene duša boli jer je to bolnica koja je najstarija bolnica na Balkanu, to je bolnica koja je osnovana 1861. godine, koja je proslavila onako baš na veliko 150 godina postojanja 2011. godine, 2021. nije mogla da se slavi ta godišnjica zato što je
sve bilo pod senkom korone. To je bolnica iz koje su se razvile sve ostale bolnice, ne samo u Srbiji, nego i u drugim republikama bivše Jugoslavije, konkretno i bolnica u Popovači dr. Ivan Barbot, u kojoj sam takođe radila, i tamo sam i saznala da je 1834. gospodin dr. Ivan Barbot iz te bolnice Laza Lazarević došao da u Popovači osnuje bolnicu. Znači, ja vas molim da odgovorite na to pitanje i da se time pozabavite, jer zaista sramota je da se najstarija psihijatrijska bolnica na Balkanu raspada i da se ništa ne preduzima, a da u stvari je dirigentska palica za taj raspad u rukama direktorke bolnice. Takođe bi se osvrnula i na hitnu pomoć. Naime, meni se obraćala nevladina organizacija Pravo na život, koja je u koordinaciji sa zaposlenima u hitnoj pomoći, gde su se žalili na mnoge nepravilnosti, da ne kažem korupciju, koja ide od šefa Zavoda za hitnu pomoć. Recimo, dobila sam informaciju da on kad je došao na to mesto 2014. godine nije imao prijavljeno ništa od imovine, niti od novčanih sredstava, a da su mu vrlo brzo u Slavka Šlandera nikle dve kuće, od kojih je jedna vila, da postoje, izvinite na izrazu, muljanja sa prevozom bolesnika iz inostranstva i u inostranstvo, i da se tu uzimaju pare. Pa vas ja molim da se tim problemom pozabavite i pošaljete jednu ozbiljnu inspekciju rada da vidi šta se tu dešava. Evo, ja bi za sada toliko i hvala vam. Ja se zahvaljujem koleginici. Reč ima član odbora Zečević Zoran. Hvala predsedavajući, veliki pozdrav za sve prisutne. S obzirom da je ovo četvrta sednica, ja dobijam utisak da je u zdravstvenom sistemu Republike Srbije sve u redu. Kad se mi, recimo, sastajemo, evo, svega četvrti put, i ne mogu da analiziram da li smo dali bilo kakav doprinos da pomognemo Ministarstvu zdravlja, Ministarstvu za brigu o porodici, da se nešto popravi, da im pomognemo, da ih budemo od koristi. Moja lična želja je da pomognemo onoliko koliko mogu, ali razumem ja i predsednika odbora koji, evo, ne zakazuje sednice, jer on je u proteklom periodu bio mnogo zauzet oko rešavanja nekih problema u opštini iz koje on dolazi, a zove se Prokuplje, u kojoj sam ja skoro bio u nekoj poseti. Pa sam, recimo, saznao strahovite stvari da opština Prokuplje plaća zakupninu nekom privatnom prostoru za funkcionisanje doma zdravlja, u kojem, po meni, kao čoveku koji ima ogromno iskustvo u toj oblasti, nema ama baš nikakvih uslova niti za rad, niti za bilo kakvu delatnost. Ali zato postoje oglasi odmah u blizini tu, gde određene privatne ordinacije se reklamiraju i kažu, pošto nemate uslove, ja imam tu oglas ovde da vas ne zamaram, pošto nemate uslova u državnom domu zdravlja, evo, možete doći ovde u ove prostorije gde će vas pregledati lekari iz doma zdravlja. Mislim da je to dostignuće ovog odbora. I druga stvar, bio sam prisutan kad se zagovara priča da se jedan velelepni lokal u centru grada, gde je nekada bila apoteka u državnom vlasništvu, prodaje, i da je cena u najstrožijem centru tog grada, recimo, svega 600 evra po kvadratu. To su strahoviti uspesi za jedan grad, ali dobro da pređemo malo i na druge stvari. Ja potpuno razumem ministarku zdravlja koja ima želju da završi određene poslove i koja... Šta je sad? Ne, to je vratno snimanje. Aha. Ako je 600 evra po kvadratu, to je dobro. Odlično, centru grada. To je dobro, jeftino, nije loše. Pa jeftino. Pa da.
Tako da su to odlični poslovi i ja se tim poslovima divim i kad sam bio posjetio Prokuplju, svi se ljudi dive tim dostignućima, to je vrhunac svega, ali eto zato sad tek imamo četvrtu sednicu odbora gde mi nemamo sada priliku da vam pomognem. Evo ja ću sada budem malo i kreativan da vam pomognem. Recimo 2019. godine usvojen je novi zakon o zdravstvenoj zaštiti. I vi ste bili u obavezi da u roku od 18 meseci, znači godinu i po dana, uskladite sve pravilnike u skladu sa tim zakonom. Što se tiče određenih stvari, vi ste svega nekih 10% uskladili te stvari, a sve bitne stvari koje su vrlo važne za privatne zdravstvene ustanove, za apotekarske ustanove, za ustanove koje se bave laboratorijskim analizama, to je ostalo nedovršeno. Tako da recimo sada u praksi šta imamo? Ja ću vam navesti samo kako se taj zakon primenjuje recimo u gradu iz kojeg ja dolazim, a zove se Aranđelovac. Imate Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika koji radi sve poslove, a pre toga doktorka koja je vlasnik tog zavoda je potrudila se da se recimo medicina rada u Domu zdravlja u Aranđelovcu ukine. Znači, medicine rada u Domu zdravlja u Aranđelovcu nema. Sva lekarska uverenja vozačima, nosiocima oruđa i tako dalje i sve ostalo obavlja se isključivo u tom zavodu. Da bi taj zavod funkcionisao, po zakonu je bilo potrebno da ima 5 specijalista medicine rada. Dotična gospođa ima jednog specijalistu medicine rada koji se samo formalno vodi penzionerku, doktorku i sve poslove obavlja. Ne samo to, nego ona obavlja i pedijatrijske, i hiruške, i ginekološke, i očne, i uče sve moguće preglede. I to sve radi Zavod za medicinu rada. Na drugoj strani imate moju porodičnu polikliniku koja je u to vreme imala 3 zaposlene specijaliste medicine rada i kao takva, pošto nema 5 specijalista, nije mogla da dobije rešenje i do današnjeg dana to rešenje nije dobila, iako je to zdravstvena ustanova poliklinika. Pa se ja pitam da li u ovoj zemlji zakoni važe za sve podjednako. Na drugoj strani, zbog mojih nekih dobronamernih kritika, ta zdravstvena ustanova Poliklinika Sveti Stefan u vlasništvu mojih sinova doktora je do sada imala, bar od 2017. godine imala je bar 30 zdravstvenih nadzora. A Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika do sada nije imao ni jedan jedini pregled, kontrolu, i ako dobije kontrolu, onda se to sve završi tako kako se završi. Pa ja ovde pitam sve vas u ovom odboru, da li su zakoni za sve nas u ovoj zemlji jednaki? Ako su jednaki, dajte da to vidimo u praksi. Pa postavljam pitanje, kada ćete vi sve ove pravilnike da uskladite sa zakonom? Jer mnoge zdravstvene ustanove i mnoge apotekarske ustanove i mnoge ustanove koje se bave laboratorijskim radom čekaju taj zakon, primjenu tog zakona. Zakon je odlično regulisao sve i zakon je usvojen i prošao je procedure i tako dalje. Ali problem su pravilnici. Znači, vi vaše pravilnike, izvinite to što vam kažem, niste uskladili sa zakonom. Znači, niste uskladili sa zakonom. Ja mogu da vam dokažem i pokažem svima da ih niste uskladili sa zakonom. I da vam je to bila obaveza da uradite u roku od 18 meseci. Uradili ste neke kozmetičke promene u tom zakonu, ali suštinske promene niste uradili i sad ti zakoni, odnosno, pravite problem inspektorima. Znači, ja sam s njima razgovarao. Kad oni dođu na teren, oni više ne znaju kako da se ponašaju. Znači, pravilnici kojim oni bi trebali da primenjuju na sve zdravstvene ustanove i naravno treba da ih kontrolišu i to im je nadležnost. Ali oni ako primenjuju te pravilnike, ti pravilnici nisu u skladu sa zakonom. I sve što bi preduzimali, znači, nije u skladu sa zakonom. Prema tome, to su neki problemi, međutim,
apsolutno treba dati vama podršku da vidite da ispravljate neke stvari. Ja sam kao čovjek voljan, posebno zbog ministarke koju poznajem 30 godina i znam njene ambicije i želje, ali vi koji ste joj saradnici, pokušajte malo da se oslobodite onih prethodno naučenih stvari. Pa joj pomozite oko toga gde je nestala oprema, gde nema opreme za 1.350.000.000, da vidimo kako su te zdravstvene ustanove koje naravno vode vaši kadrovi dovedene u dubiozu, da vidimo koliko oni duguju i tako dalje. Tužna je priča, recimo, da u nama, u Šumadijskom okrugu se obećava nekakav klinički centar u Kragujevcu. I klinički centar u Kragujevcu, ni projekat se nije počeo raditi za klinički centar u Kragujevcu, a neko iz vaše službe obaveštava ministarku da će radovi početi krajem godine. Ljudi, da vam kažem jednu stvar. Znači, da bi se projekti uradili, mora da saglasnost da Evropska investiciona banka. Evropska investiciona banka daje saglasnost na projekte, zato što treba da da novac. Znači, da li će nešto u ovoj državi da se uradi bez zajma, bez duga? Znači, mi nismo u stanju da uradimo o našem trošku, da kažem najprostije, nego moramo da od Evropske investicione banke tražimo sredstva za izradu projekta. I Evropska investiciona banka će da nam odobri ko će da radi taj projekat za klinički centar u Kragujevcu. Ali zadatak ljudi tog projektanta jeste da vrednost izvedenih radova i vrednost utrošenog materijala u tom projektu bude nekoliko puta veći nego što je realno. Da bi posao mogli da dobiju ljudi i firme koje su bliske vlasti. A nakon toga će za 2 do 3 puta nižoj ceni te iste poslove obavljati podizvođači. Hajde to da pogledamo kako to funkcioniše. Ja koji to iznosim, ja nisam neprijatelj ove države. Iako mnogi pokušavaju da me naprave da sam neprijatelj ove države, ne. Ja nikome ne priznajem da više voli ovu zemlju od mene. To sam dokazao mojim delima. Kad sam bio mobilisan kao ratni hirurg, sam obišao sva moguća ratišta i rizikovao život. Prema tome, ja ovo što govorim, ja ne govorim da bi kritikovao, nego moram da kažem gospodinu da se uključi malo, pustite Prokuplje, bre, ostavite te priče i te kirije i to. Dajte da rešavamo ovo što je bitno za državu, da pomognemo ovim ljudima, da pomognemo sekretarima, da odradimo neke stvari. Dajte bilo koji zadatak. Sve što dobro uradite, ja pozdravljam. Isteklo vam je vreme koje ste imali na raspolaganju. Moje vreme je isteklo, ali gospodine, moje vreme tek dolazi. Pa, drago mi je što tako mislite. Vidim da kolega se jako dobro razume u kvadrate i odavno je u biznis varijantama, tako da ja ne mogu da pariram na taj način, ali želim sa ponosom da kažem pre svega svima vama, na jednoj od sednica odbora sam i diskutovao o tome, da se u Prokuplju gradi najmoderniji zdravstveni centar, možda i na Balkanu. Znači, to je jedna zaista kapitalna investicija na koju sam ponosan lično, kao neko ko je ponikao u tom zdravstvenom centru i kao neko čija je davnašna želja bila i san da jedan objekat koji je započet 1979. godine privedemo kraju. Tako da, s te strane, obaveza lokalne samouprave je bila da upravo zbog kompletne rekonstrukcije tog prostora nađe prostor, adekvatan prostor za, kao alternativni, dakle, za smeštaj doma zdravlja. Odluku o tome su doneli direktori zdravstvenih institucija, menadžment bolnice i menadžment doma zdravlja u zavisnosti, dakle, od karakteristika svih tih prostora. I tu bih stavio tačku. Svaka insinuacija je karakteristična samo i isključivo za prethodnog govornika. Što se tiče koncesije apotekarske ustanove, tu ste malo kontradiktorni. Zašto to kažem? Pa zato što su vaši odbornici glasali za tu koncesiju. Imate 3 odbornika u lokalnom parlamentu. Doneću vam listinge. Znači, u tim odlukama, ako to nije dobro, pa što su glasali? Pa ko ih je terao na to? Pa koga ovde mi pravimo ludim? Ovde se priča, znači, kritikuju neke stvari, a dole se
radi i glasa nešto sasvim drugo. Znači, jednostavno, nije ni mesto danas na ovom odboru da razgovaramo o tome, niti u skladu sa dnevnim redom. Iz toga predlažem da državni sekretar Ministarstva zdravlja, prijavite se sam, da uzmete reč i da date odgovore na ova pitanja koje su postavljena vezana za izvešte. Ja se izvinjavam, nema mogućnost elektronske prijave. Da? Samo izvolite. Samo trenutak. Poštovani članovi odbora, predsedavajući, dobar dan. Eto, iskoristila bih priliku i prisustvo državnog sekretara u Ministarstvu zdravlja da postavim pitanje, eto, zato što smo unazad, dobili smo, dakle, izveštaj o radu, zaključno sa 31. decembrom, ali mene zanima informacije, baš vezano za te neke informacije i dezinformacije koje su kružile vezano za klinički centar u Novom Pazaru. I tražim, eto, zbog informisanosti naših građana da mi kažete da li je 31. marta u Novom Pazaru postavljen kamen temeljac za klinički centar u Novom Pazaru ili se radi o dogradnji opšte bolnice. Eto, toliko. Hvala. Izvolite, imate reč. Znači, prvo da odgovorim poštovanom Bošku Obradoviću. Poslaniče, hvala vam na postavljenim pitanjima. Znači, ministarka je prenela da vam se izvinim u njeno ime, zato što je danas specifičan dan. Predsjednik države će uručiti diplome za 100 diplomaca i 200 medicinskih sestara. Zašto se poklopio taj termin održavanja ovog odbora i tog događaja, ja zaista ne želim da diskutujem o tome, niti sam kompetentan. A istovremeno će se održati i sednica vlade, tako da niti ja mogu da zamenim jednu ličnost kao što je profesor dr. Danica Grujičić, koja je svima vama dobro poznata, pre svega u svojoj struci, a da ne pričamo i u ostalim stvarima, ali eto, pokušat ću da je zamenim, istrpite me danas, pa možda više drugi put će vam doći ministarka. Znači, sigurno nije žena izbegla ovo, nego eto, zbog tih tehničkih stvari. Vi ste prvo pitali što se tiče javnih nabavki, ja što se tog pitanja tiče nemam nikakav problem da odgovorim. Baš sam pre dolaska na ovaj sastanak imao jedan sastanak sa jedinicom za implementaciju 4 klinička centra i vi ćete dobiti ono što ste tražili koliko sam vas ja slušao i zapisao. Oni su meni rekli da uprkos svim poskupljenjima i ekonomskoj krizi, poskupljenjima bakra, čelika, gvožđa i svega onog što ulazi u ove građevinske radove, da su uspeli da će cena kvadrata izgradnje recimo Univerzitetskog kliničkog centra u Beogradu biti 1000 evra po metru kvadratnom. Nemojte da me držite za reč dok ne dobijem papir, ali eto, prenosim vam ono što sam čuo na ovom sastanku. 1000 evra po metru kvadratnom, ako je to stvarno cena u odnosu na ove komercijalne cene stanova, mislim da će to biti zadovoljavajući. Ne bih želeo da ulazim, kažem ti, da budem čovek koji će uvijek razmišljati sa nekim predrasudama o lopovluku, ali se slažem da treba sve ispitati. Zato što mi moramo polagati račune građanima, bez obzira da li smo opozicija ili vlast, koliko smo novca građana utrošili u ono što je bitno, a ovde se radi o zdravstvenom sistemu, o izgradnji toga i mi se tu potpuno slažemo. Vaše drugo pitanje, koliko se ja sećam, bilo je vezano za Lazu Lazarevića. Znači, ono što ja mogu da vam kažem,
Ministarka je imenovana 26. oktobra. 27. oktobra smo ja i ministarka posetili kliniku Lazu Lazarević na zahtev štrajkača. I ta borba traje 7 meseci i tačno je. Mi smo kao Ministarstvo zdravlja. Ministarka je 2 puta tražila smenu direktorke Ivane Stašević Karličić. Želim da vas obavestim, a znam da znate, ministarka nema pravo da smenjuje direktore tercijarnih zdravstvenih ustanova, to radi Vlada Republike Srbije, imenuje i smenjuje. Mi smo uradili ono što je do Ministarstva zdravlja, tražili smo 2 puta smenu. Što se tiče odgovora, ja nisam kompetentan, a i ministarka vam bi vam to rekla. Šta se dešava dalje, mi zaista nećemo da ulazimo u to. Mi i dalje tražimo smenu direktorke Laze Lazarević, zato što ministarka nije zadovoljna njenim radom i mi čekamo što pre da ona bude smenjena. To je stav Ministarstva zdravlja i ministarke i to je moj odgovor na vaše drugo pitanje. I to je vrlo jasno. Vaše treće pitanje je bilo o dojenju. Kažem, i tu ima Republička stručna komisija koja se bavi tim stvarima i ja da ne bih iznosio neke paušalne ili površne stvari, ja ću zatražiti od nadležnih iz Republičke stručne komisije da detaljno objasne ovo i da vam dostavimo na mail koji vas molim da nam u toku sednice dostavite. Vaše četvrto pitanje se odnosilo na porodilišta, koliko sam ja zapisao. Vi znate i pratili ste da je predsednik države lično na sastanku sa ministarkom obećao da će sva porodilišta u Srbiji biti obnovljena. Što zaista mogu da podržim to, znam da je konsultovan ministar finansija i da je, ajde da kažemo, naređeno, da je predsednik države tražio da ministar finansija obezbedimo novac kako ćemo to uraditi. Znam da je veliki broj porodilišta u Srbiji već rekonstruisan i obnovljen. Da li je situacija dobra? Pa, verovatno u nekim porodilištima nije. No, naš zadatak posle borbe protiv koronavirusa jeste da radimo na kontinuiranom unapređenju zdravstvenog sistema, zdravstvenih uloga i opšte zdravstvene zaštite, a posebno ono što ste vi istakli, moramo se boriti protiv te bele kuge. Ono što mene raduje jeste da kad smo poredili podatke 2021. i 2020. mi imamo po 500 više novorođenih beba. Međutim, to je zaista malo u odnosu na broj ljudi koji nam umire. Mi tu nismo još, iskreno, moram da budem vrlo iskren, došli do podatka koliko je korona uticala na mortalitet i zašto sad imamo taj negativan prirodni priraštaj. Evidentno je da je taj negativan prirodni priraštaj prisutan u poslednjih 10 godina u Srbiji. I ono što ja mogu da kažem, a što takođe vi znate, jedina pozitivan prirodni priraštaj je u 3 opštine. To su Novi Pazar, Tutin i Preševo. Naš zadatak je da damo sve od sebe, kao država, u sve one podsticaje koje je predsednik najavio, da poboljšamo i povećamo broj novorođene dece i da smanjimo taj negativan prirodni priraštaj. Mislim da će ministarka Kisić mnogo više govoriti o tome i imati mnogo više informacije. Pa kad je pitanje demografija, povećanje, svega to. Hvala vam, podršci. Ono što bi vas, kažem, zamolio, da ne gledamo sve da bude crno i belo. Neka bude sve, ajde kažemo, sivo i da se trudimo da svi zajedno radimo na poboljšanju našeg zdravstvenog sistema. Ja sam bio na početku izlaganja vrlo otvoren
I nija ni jedno vaše pitanje, niti pitanje ostalih poslanika nisam shvatio kao kritiku, nego kao dobronamernu kritiku. Ja vas gledam u oči, ja vam to govorim i hvala vam na ovim stvarima koje ste izneli. Jesam promašio ili preskočio još neko vaše pitanje? Hvala. Uvažena profesorka, što se vas tiče vaših pitanja, isto je bila tema porodilišta i uz, što kažu, važnost svih odeljenja, da li su to opšte bolnice, zdravstveni centri, kliničko-bolnički centri ili univerzitetsko-klinički centri, ne mogu da kažem da nam hirurgija ili ostale klinike nisu važne, ali u ovom trenutku nam porodilišta zaista jesu važna i mene raduje što vrh države prepoznaje to i što daje punu podršku tome. Da li ćemo mi to moći da odradimo danas, sutra ili za mesec dana? Iskreno ne. Ali ako krenemo sutra ili danas, bit ćemo bliži onome što svi želimo. Da naša porodilišta budu onakva kakva mi želimo, a to je, ajde da kažemo, da budu približna onim u Evropskoj uniji, ako ne isto. Jesi slažete? Znači, jedan dugotrajan, težak, ozbiljan posao za koji treba novac, ali našim sestrama, majkama i svim našim sugrađankama moramo obezbediti uslove ako želimo da smanjimo taj negativan prirodni priraštaj, to jest da spasimo stanovništvo ove zemlje. I predsednik je potpuno u pravu kad kaže zaista je dobro što radimo i puteve i železnice i sve ovo što se vidi. Međutim, i moje pitanje je kome mi to pravimo, a i mislim da je vaš. I mi se tu potpuno slažemo. Tako da nemam dilemu za to. Što se tiče Laze Lazarevića, ja sam već na to pitanje odgovorio. Ministarstvo zdravlja ima taj stav i mi taj stav ne menjamo. Ministarka je tražila, ali vas ponovo podsjećam, ministarka nema kompetencije za imenovanje i smenu direktora tercijalne zdravstvene ustanove. Mislim da vam je to jasno. Vaše treće pitanje je, profesorka, bilo, podsjetite me nešto sa... Hitna pomoć. E, tačno. Imali smo, iskreno da vam kažem, i mi primedaba u različitim oblicima i u pisanoj formi i preko maila na taj problem. Ono što je ministarka uradila jeste formirala radnu grupu da se to odradi u domenu Ministarstva zdravlja. S tim što nadam se da će ono što mi kažemo čuti neki organi koji se bave tim stvarima, državni organi, jer mi ne možemo raditi nešto što nije u našoj kompetenciji. Mi ćemo raditi ono što je u našoj kompetenciji i, ajde ne pominjem mnogo predsednika, odmah ćete da kažete da se nešto šlihtam, pričam kao profesionalac. Mi tražimo da državni organi rade svoj posao i ono što je dokazano da niko u ovoj zemlji nema zaštićen, bez obzira kojoj partiji pripada ili kojoj veri ili kojem narodu. Sad će neko da kaže, pa nije baš tako. Pa dobro, ako nije tako, ja sam pogrešio. Ali ja mislim da jeste. I mislim da sam odgovorio na vaše pitanje. Ako ima nešto, vi mi podsjetite. Dobro. Sad, što se tiče uvaženog poslanika Zečevića. Znači, ja o Prokuplju ne bih govorio. Što se tiče vaših predloga, takođe ponavljam rečenicu, hvala vam na ukazanim greškama. Nemam nikakav problem da vas ovako gledam. Jeste tačno da je 2019. usvojen zakon za zdravstvenu zaštitu. Međutim, ono što ste vi rekli, mi tražimo pomoć. Ministarka zdravlja zaista ima odličnu viziju kako unaprediti zdravstveni sistem Republike Srbije. Međutim, ne može to žena uraditi sama. Treba nam vaša pomoć, treba nam pomoć države, treba nam pomoć svega.
ne pravdam se, ali je korona sigurno mnogo uticala da se pravilnici o kojima vi pričate i kažete ne sprovedu u tom zakonskom roku. Što ne znači da ja neću preneti ovo i da mi nećemo sektor koji je striktno zadužen za ove stvari početi već od sutra da radi mnogo jačim tempom. Vaše pitanje takođe oko domova zdravlja. Hvala vam, ministarka. I hvala vam. Dobro, ministarka je ponekad takva, ali dobro. Daj mi snagu. Oko domova zdravlja. Ono što je predlog ministarke zdravlja jeste da smo mi uradili mnogo dobrih stvari kada je kontinuirana politika finansijskih kapitalnih investicija. Domovi zdravlja, klinički centri, opšte bolnice, nabavka opreme i mi tu zaista milijardu eura je uloženo u zdravstveni sistem Republike Srbije. Koliko god mi voleli jedni druge, pozicija, opozicija, mi mora da priznamo da to nije urađeno. Ja imam, ne smem da kažem koliko vam godina, bolje da ćutim, ne pamtim da je toliko novca, a vi ste stariji, ja vas lično pitam, da li je milijardu eura za 10 godina u Srbiji uloženo u poslednjih 70 godina? Ne. Hvala vam, vrlo ste korektni. Vrlo ste korektni, svaka vam čast. Ministarka zdravlja ima viziju da se medicina rada. Mnoge specijalističke službe, možda i laboratorijske analize koje će biti, ajde da kažemo, ne jeftine, nego dostupne u skladu sa novcem koji raspolažemo. Spustimo na nivo doma zdravlja. Domove zdravlja treba vratiti tamo gde im je bilo mesto. I mi ćemo sve uraditi da primarna zdravstvena zaštita dobije mesto koje zaslužuje zbog ranog otkrivanja, skrininga, svega onoga što je važno što primarne zdravstvene zaštite. Mi ćemo dobiti 74 miliona pomoći i ministarka sad razmišlja, obilazi sve gradove, da u svakoj mesnoj zajednici, udaljenom selu se formiraju takozvane ambulante, gde bi omogućili onu viziju koju ministarstvo zdravlja ima. A ta vizija je da svaki građanin Republike Srbije, ma gde on živeo, da li je to Golija, da li je to Rtanj, da li je to sever Srbije, ima adekvatnu zdravstvenu zaštitu. To je zdravstvenu zaštitu, ja to kažem, na pragu svoje kuće. Što bliže. A ne da putuje 50 metara da bi proverio krvnu sliku. Kilometara. Hoću da kažem, ima odličnu viziju i ja mislim da se mi krećemo u dobrom pravcu kad su domovi zdravlja i primarna zdravstvena zaštita u pitanju. Što se tiče kliničkog centra, Ne. Ja kad imam argumente, ministarka moja lepa i uvažena, ja nemam problem sa tim. Šumadija će dobiti klinički centar. U to nemojte da sumnjate. A da hoće. I pitanje je vaše na mesto. Znači, 15. četvrtog, to je sad, 15. aprila je raspisan konkurs za projektnu dokumentaciju. Sledeće godine, ovo su vam podaci sa sastanka od pre sat vremena, sledeće godine, verovatno do kraja godine, neće početi radovi. Ja neću. Vam pričam ono što ja želim ili vaši učitelji ne žele da čuju, nego vam pričam istinu. Tad se raspisuje tender za izvođača i treba će negde 2 do 3 godine da se napravi to. Znači, kad sve to saberemo, to su 3 do 4 godine. I to je istina. Ne mogu da vam pričam sad, imat ćete sledeće godine klinički centar u Kragovicu. Je li fair sa moje strane? Ja znam da vi držite reč i ja sam rekao. Ja sam rekao. Nisam rekao za 6 meseci, nisam rekao za godinu dana, ali ja očekujem ono što su mi preneli. Za 4 godine, 3 do 4 godine, Šumadija će imati jedan od najsavremenijih univerzitetskog kliničkih centara u koji će biti uloženo oko 60 miliona eura. Znači, dočekat ćemo da i mi Šumadinci i mi ostali imamo
to svoje. Ne, pa iskoristili ste vreme. Pa bitno je, zato što i drugi, evo koleginica čeka da se javi na reč, koleginica Mirka. Okay. Ja samo poštujem poslovnik, ništa za... Predsedavajući, ja moram da poštujem predsedavajućeg. Zvolite samo završiti. Inače bi... Pa ne mogu sad. Pa ću pustiti čoveka... Nemam nameru da izbacim bilo koga, ali... O Dobro. Čemu se radi, izvolite. Radi se, samo da vas zamolim, radi se o montažnom domu zdravlja u Aranjcu, kojem je vreme za upotrebu davno i sad. On je nekoliko puta šminkan i doterivan i sad se planira, ponovo neka sredstva da se to ponovo šminka. To je jedna obična montažna zgrada, nekoliko njih čiji je vek trajanja davno istekao. Aranđelovčani očekuju da nam pomognete, da se pored bolnice gde ste bili, da ima prostor, da se... Pa znam kako, ne znam, ja pratim vaše aktivnosti, to sa zadovoljstvom. Da se gore uradi, da se ovo dole proda za jedan dobar tržni centar, da se ta sredstva uz pomoć iskoriste gore, da to bude sve na jedno mesto. Ja sam kolega privatnik 20 godina, ja sam davno se skinuo sa državnog budžeta, pre 20 godina. Znači, dobar je, vi ste bili gradonačelnik i znate, znači, to je odlična lokacija. Jeste, jeste. E, tako da se to odradi, ako možete u tom... To je selo, potici i sve strane. Ima nas 10, ja nisam došao... Dobro. Znači, ako možete, kada će pitanje, ako možete, kada će se završiti dom zdravlja? Ako možete u tom smislu da razmišljamo malo zajednički, da to gore uradimo. Izvolite, imate reč. Neće biti šminkanja, znajući ono što je ministarka razgovarala. Pokušat ćemo. Hoće li biti tržnog centra, isto to je pitanje. Ja zaista na takve pitanje ne mogu da odgovaram. Neće. Neće. Znači, kada će biti rekonstrukcija tog doma zdravlja? I u kom formatu? To je, ja sam tako razumeo pitanje. Ministarstvo zdravlja se ne bavi tržnim centrima, robnim kućama i tako dalje, tako dalje. Ali, pokušat ćemo da ne bude šminkanje, nego da to bude nešto adekvatno opštoj bolnici koju je pomenuo predsedavajući. Da bude gore, jer tu skraćuju, tu umanjuju troškove, sve će biti na jednom mestu, sve to ide. Ja vam to govorim, uštede su ogromne. Jer mi danas imamo situaciju, trče gore, trče dole. Napravili smo analizu i naša je procena da nije ekonomski isplativo šminkati, nego raditi nešto bolje. Sve u redu. Hvala vam puno. I imam još jednu dužnost mojoj sugrađanki Selmi da odgovorim. Tako je. Znači, tačno, potpuno ste u pravu, mnogo je dezinformacija. U Novom Pazaru se neće praviti klinički centar. To što se političari u Novom Pazaru utrkuju i da pričaju o kliničkom centru, to je nerealna priča i to veze nema sa životom. Međutim, bili ste ili čuli šta je predsednik države tog dana rekao? Da bi postao kliničko-bolnički centar u Novom Pazaru, treba da prođe 3 do 4 godine. Neće se praviti ni opšta bolnica zato što, ako ste pratili šta se dešava uopšte u državi, mi trenutno radimo na spajanju opštih bolnica i domova zdravlja, jer smatramo da onaj koji je odvojio domove zdravlja i dao ih na upravljanje lokalnim samoupravama, da je napravio ogromnu grešku. I mi lekari to znamo. Znači, neće se graditi ni opšta bolnica, ali se neće graditi ni klinički centar. Treba nam što više doktora nauka i ministarka je rekla da što više se piše radova, da imamo kadrove, da bi mogli da napravimo kliničko-bolnički centar. Eto tako. Možete to da izjavite slobodno. Hvala puno. Reč ima koleginica Mirka Lukić. Hvala lepo. Dakle, problema u zdravstvu je zaista jako mnogo. Problemi nisu od juče, to su više decenijski problemi koji su se sada naravno intenzivirali obzirom na velike ulaganje, velike troškove koje smo imali u ovom teškom periodu pandemije koronavirusa. U tom smislu slažem se da je možda potrebno, i mislim da je sugestija, češće sazivati ove odbore, neko je to predložio, ja se savršeno slažem, ove odbore naše, da bi jednostavno podstakli na razmišljanje i krenuli na
ubrzanije rešavanje nekih problema. Međutim, mnogo je tema. Ja bih se ovde danas koncentrisala na jednu, a to je transplantacija. Pre svega, ne mislim na transplantaciju solidnih, dakle čvrstih organa, već transplantaciju tečnog tkiva. Dakle, mislim na transplantaciju krvi, odnosno na šta se to odnosi. Kada kažem transplantacija, mislim na alogenu krv, krv dobijenu od dobrovoljnih davalaca krvi. Mislim da je dobrovoljno davalaštvo u izdisaju, da je jako velika potreba, pak mnogo je hiruških intervencija velikih koje se sada rade, potrebe za krvlju su jako velike, a mi zapravo nemamo više taj sistem davalaštva u toj meri razvijen kao što je nekad bio iz raznih razloga. S druge strane, znamo da je transfuzija tuđe krvi skopčana uprkos radu na tome da bude što sigurnija, ipak skopčana sa izvesnim rizicima po zdravlje, koji se ne mogu izbeći, i naravno samim tim poskupljuje se i lečenje zato što se jedinica krvi poskupljuje, ali i poskupljuje naravno, odnosno i samo lečenje, odnosno pacijenti ostaju duže u bolnici i samim tim troškovi lečenja se po pacijentu značajno povećavaju. Moja sugestija jeste zapravo da mi u što više zdravstvenih centara, veliki klinički centri to naravno imaju, i naše iskustva su zaista jako dobra, kada se pogotovo radi o elektivnim, dakle o planiranim hiruškim intervencijama, da se uvede što više autologne krvi, odnosno aparata za spašavanje krvi, takozvanih cell savera, i da imamo autolognu krv koja će moći tu da zameni tuđu krv, koja bi recimo mogla se koristiti samo za hitne slučajeve. U tom smislu mislim da bi bilo potrebno razmišljati da se u svaki regionalni klinički centar uvede jedna takav aparat, barem jedan, jeli, koji bi na kraju krajeva nama to daju kuće koje rade ove aparate, a mi fond plaća setove. Dakle, refundira setove, što znači, ja kada sam proračunala, mi smo dobili smo cifru koja zapravo jednu trećinu smanjuje troškove transfuzije krvi, a naravno krv nam je uvek dostupna. To je samo jedna sugestija. Hvala lepo. Evo, jesu. Izvolite, imate reč. Hvala lepo. Uvaženi predsedniče, poštovani članovi odbora, drago mi je da pozdravim redovnu profesorku medicinskog fakulteta Dariju Kisić Stepavčević, koja demantuje one gluposti koje se pišu o tome kako nekvalitetni kadrovi sede u vladi Republike Srbije. Darija je posle 16-godišnje univerzitetske karijere i maestralno odbranjenog doktorskog rada o multiple sklerozi, pored svih mogućih aktivnosti u doba nesrećne korone, zasluženo dobila mesto ovoj vladi i mislim da je njoj mesto. Takođe, mislim da na sledećem sastanku odbora zdravlja mora da prisustvuje ministar zdravlja. Ovo je jedna dosta koincidencija retka. Veoma je lepo da 100 novih lekara dobije posao i 200 medicinskih sestara u prisustvu predsednika Republike, ali sledeći odbor mislim da mora da bude i ministarka zdravlja, da bi čula ono što svi članovi odbora i vlasti opozicije misle o tome. Mi smo se dogovorili na jednom od prethodnih odbora da se organizuje jedno javno slušanje upravo u oblasti biomedicine. Mislim da bi to narodu mnogo pomoglo i o shvatanju problema biološki potpomognute oplodnje, o problemu s kojima se država suočava sa nestašicom krvi i problemu opšte organizacije transfuzijske službe i relativno uspešne reforme službe transfuzije u Republici Srbiji. Posle katastrofe Sofreko programa za vreme onih koji su definitivno unazadili zdravstveni sistem i učinili više nego NATO bombe, sada se to pokušava na način koji realno može da bude mnogo bolji i uspešniji. Jedna od osnovnih primetbi je nedovoljan kapacitet uprave za biomedicinu.
Naše problemi u programu transplantacije i transplantacijone medicine uopšte proizlaze iz toga što mi kao država ne pomažemo dovoljno Ministarstvu zdravlja u jačanju kapaciteta u kadrovskom smislu upravo uprave za biomedicinu. Zato mi kao Socijalistička partija želimo na tome da damo punu podršku Ministarstvu zdravlja. Drago mi je da Ministarstvo zdravlja predstavlja čovjek takvih političkih i stručnih kapaciteta kao što je Mirsa Đerlek i da može da odgovori upravo na način koji svi poslanici očekuju, kratko, korektno i istinito, bez tako i odgovor koleginici iz Novog Pazara, Selmi, upravo tako, iz Tutina. Da bi neko ustanova zadovoljavala ime klinika ili klinički centar, mora da ima nekoliko doktora nauka. Prema tome, bolnica u Novom Pazaru ne može da bude politički projekat, niti možemo da kreiramo kliničko-bolnički centar, već se rade apsolutno preduslovi da ta bolnica bude funkcionalno osposobljena, povezana sa Beogradom, isto tako kao što će autoput ići od Beograda preko Užica, Golije do Novog Pazara, povezujući državu Srbiju sa delom koji se zove po vama ili po nekim ljudima iz te doline, kako se već zove, Sandžak, a mi to zovemo Raška oblast ili Novi Pazar. Druga stvar oko tendera za klinički centar Kragujevac, da pomognem Mirsadu. Decenije su prošle. Od 2006. godine, kad je donet zakon o državnom zajmu za izgradnju kliničkih centara, nikako nisu mogli da se dogovore i sami direktori, što je u izjavi za opozicione Kragujevačke novine upravo izjavio i prethodni direktor Radoje Pavlović, da su blokirali jedni druge stalno. Tako da sami o sebi nisu mogli da se dogovore kako bi taj projekat trebao da izgleda. Najzad kad ste vi uspeli da to finalizirate, mislim da ćete uspeti da dovedete do kraja. Što se tiče porodilišta, potpuno podržavam sve što je rečeno. Dolazim iz relaksirane pozicije. Pozicije direktora ustanove gde porodilište 4 godine za redom proglašavano najboljim porodilištem u Srbiji i to u izboru majki, porodilja. Porodilje ocenjuju porodilište kliničko-bolničkog centra kao najbolje i zbog toga je kod nas u odnosu na 2018. godinu, kada sam ja preuzeo rukovođenje i naša mlada upravnica Slađana Mihajlović, bilo je 2800 porođaja. Prošle godine smo imali 4600 skoro, 4300. Računajući jedino COVID porodilište koje je funkcionisalo. Ponosni smo na naše ljude. Trudimo se da stimulišemo srednji kadar, jer bez većih plata zdravstvenog osoblja i plata lekara, naročito sestara i babica, neće ići ni kvalitet rada. Što se tiče ishrane, trudimo se da kvalitet obroka bude bolji, a fotografije su nešto što često ljudi prave iz revolta, ali mislim da bi rešenje išlo u jednom outsourcingu, dobrom cateringu koji će biti kontrolisan, da bi to jasno moglo da se, bar trudnice, da imaju kvalitetnu i dobru ishranu. Ono što je naš akutni problem, to je imao još 15 sekundi, da se smanji broj mrtvorođenih beba. Ono što niko ne pominje, jeste da je tragična smrt porodilja. Potpuno se slažem sa Boškom, ali nažalost, mi spadamo u zemlje gde je na sreću mali broj porodilja na 100.000 koje umire. Po podacima Svetske zdravstvene organizacije, preko 200.000 majke, nažalost, premine na porođaju ili u bolestima vezanih sa trudnoćim porođajem. Kod nas je na sreću to neuporedivo, ali tragedija upravo mora da bude sprečena. Ono što je mnogo opasnije, to je da mi još uvek nemamo smanjenje broja mrtvorođenih beba. To je ono na čemu moramo da radimo, na prenatalnom skriningu i na postnatalnom skriningu,
na čemu je ministarstvo ovo upravo dalo veoma dobar doprinos protiv amiotrofičke lateralne skleroze, odnosno miotrofije. Krenuli ste u taj jako dobar screening, kao i prethodno screening na gluvoće kod beba. Znači, ministarstvo podržavamo rad, podržavamo vaš otvoren pristup, ali želimo da se ubrza. Želimo da se ubrza odobravanju sredstava za zdravstvene ustanove. Mislim da to ide još uvek sporo. Znači, sredstva moraju brže da se odobravaju, da ne bi oprava bila paralizana, da postoje neki prioriteti koje morate da se radi na povećanju plata, što ste krenuli. Znači, ne samo to, već da se jednostavno pronađe način da svi zajednički i vlast i opozicija učinimo da se povećaju plate i opšti standard zdravstvenim radnicima, jer bolnica u Prokuplju, koja će biti fenomenalna i koja je po rečima i predsednika, verovatno će koštati možda i više, oko 40 miliona evra, i koja će biti zaista izvanredna, kao što je bolnica u Vranju i kao što je porodilište u Prokuplju, koje je veoma kvalitetno, lepo, i na koje se oslanja van bolničko porodilište u Pasjanu, gde se Srpkinje sa Kosova porađaju, biće veoma dobro, ali problem je što mi moramo kardiologe da osposobimo. Čitav Toplički okrug je Darko Laketić i ja smo nasledili bez... Poslednji kardiolog, kad smo mi došli na vlast, je otišao u privatnu praksu. Znači, nove specijalizacije, premošćavanje zjapa od 8 godina, neodobravanje specijalizacija koje je bilo pogubno i šire otvaranje ljudima u privatnoj praksi i harmonizacija odnosa u privatnim i državnim ustanovama uz ozbiljnu kontrolu, ali privatne ustanove da funkcionišu tako da im se uz dobru kontrolu omogući upliv i u sredstva koja su iz državnih izvora, a da se spreči to prelazak u radno vreme lekara i ovo na čemu vi opravdano insistirate. Znači, jedna ozbiljna disciplina u zdravstvenom sistemu. Što se tiče finansija i toga, mislim da je to već veoma dobro i da korupcija nije trenutno problem zdravstvenog sistema. Mnogo veći problem zdravstvenog sistema je manjak znanja i organizacija. Hvala lepo. Hvala puno. Naravno, samo bih, evo, jednu informaciju. Profesor Vlada je izneo jednu informaciju koja se tiče kardiologa u Topličkom okrugu, ali to je još iz perioda kada sam ja bio pomoćnik ministra, profesor državni sekretar, i to jeste zaista bilo tako. Uspeli smo da dovedemo dva kardiologa, tako da opšta bolnica u Prokuplju trenutno ima dva kardiologa, što je velika stvar. Apsolutno. I to nije jedini problem bio. Problem je bio i vezano za hirurgiju, dakle, broj izvršioca i tako dalje, i tako dalje, broj ginekologa sa kojim smo takođe i danas suočeni i tako dalje. Uglavnom, dajem reč gospodinu Đerleku da on da svoj komentar na sve ovo izrečeno. Što je, želim da vam se zahvalim, profesora, na ovim savetima, i ono što je sigurno jeste da ću preneti svaki detalj sa ovog odbora i da priznam da imamo problem sa usporenim davanjem sredstava zdravstvenim ustanovama i opreme. I to moramo podhitno promeniti. I tu se slažem s vama, i što kažu, u celoj ovoj konstelaciji svih problema mnogo je bitno, i ja shvatam to kao opet dobronamerno, i da krenemo odmah od sutra, ali vidim da mi stižu na mailovima upravo ove stvari o kojima vi govorite. I ono što sa ponosom želim da kažem, da ja kao Mirsad Đerlek sam bio u Peterburgu pre 2 meseca i posetio Rusiju i razgovarao sa našom braćom o raznim vidovima saradnje. I mogu da vam kažem da mi imamo otvorena vrata i da bi to trebali da iskoristimo. Sa druge strane, sam bio sa ministarkom i obišli smo celo Kosovo.
Ušli smo na Končulj, zašli na Jarinje i obišli 15 zdravstvenih ustanova, razgovarali sa narodom i mogu vam reći da tim ljudima nije lako. Ono što je naš zadatak jeste da poboljšamo ono što je iz našeg domena, to je zdravstvenu zaštitu i uslove za lečenje ljudi, naših ljudi na Kosovu. I tu tražim vaše savete i vašu pomoć. Hvala. Hvala puno. Dajem reč sada gospođi Aleksandri Vlačić, ona je direktor uprave za biomedicinu. Morat ćete sesti samo negde gde ima jedinice. I ja vas molim da budemo efikasni, pošto je plenum u toku i ima dosta kolega poslanika koji govore po listi, apsolutno. Izvolite, imate reč. Dobar dan svima. Želim da se zahvalim ovoj narodnoj poslanici na postavljenom pitanju koje se tiče aktivnosti, odnosno delatnosti transfuzijske medicine. Transfuzijska medicina u Republici Srbiji je definisana zakonom o transfuzijskoj medicini iz 2018. godine i transfuzijska delatnost je organizovana kroz 7 ovlašćenih transfuzijskih zdravstvenih ustanova i 43 bolničke banke. U transfuzijskim ustanovama se obavlja prikupljanje, obrada i distribucija krvi, a u bolničkim bankama se obavlja primena, odnosno klinička transfuzija. 7 transfuzijskih ustanova je Institut za transfuziju krvi Srbije, Zavod za transfuziju krvi Niš, Zavod za transfuziju krvi Novi Sad, Zavod za transfuziju Kragujevac koji je u osnivanju, zatim Opšta bolnica Subotica koja je u osnivanju kao zavod, zatim KBC Zemun i Opšta bolnica Užice. Reorganizacija transfuzijske službe u Srbiji još uvek je u toku. Što se tiče pitanja vezano za transplantacije matičnih ćelija, bitno je da se u tim našim zdravstvenim ustanovama prikuplja krv, bolničkim bankama se radi autologne, odnosno alogene transfuzije u centrima za transplantaciju matičnih ćelija. To su ovlašćene zdravstvene ustanove u kojima se radi transplantacija kod određenih indikacija. Matične ćelije nabavljamo tako što imamo potpisan ugovor, odnosno što smo član Svetskog registra davalaca matičnih ćelija hematopoeze, koji broji 900.000 davalaca. Naša zemlja se priključila njima pre 10 godina, mi imamo 12.000 zato što je skoro završen projekat promocije i kampanje. Za te pacijente se uvoze ćelije, Uprava za biomedicinu izdaje dozvole. Za aferezne postupke to takođe instituti, odnosno mreža instituta zavoda, prikuplja i rade se aferezni postupci kod autolognih transplantacija. Dalje još bilo nešto? Mislila sam na autolognu transfuziju krvi. Pa za spasavanje, to su uređaji koji ima određene zdravstvene ustanove su nabavljali u zavisnosti od interesovanja zdravstvenih ustanova, to je jako poželjno i jako važno. Uprava za biomedicinu u svom sastavu ima inspekciju za biomedicinu koja daje dozvole za delatnost ovlašćenih zdravstvenih ustanova i bolničkih banaka i svi ti self-saveri će biti jedna od obaveza za uštedu krvi. U prošloj godini 208.000 jedinica je prikupljeno državi, od toga 75.000 institut za transfuziju. Mi se trudimo da pokrijemo potrebe stanovništva, imajući u vidu, znači sve elektivne potrebe su pokrivene, imamo sve zalihe vezano za vanredne situacije, tako da se radimo intenzivno na promociji i kampanji da pokrijemo sve potrebe našeg stanovništva za krvi. Hvala veliko. Pošto nema prijavljenih više, zaključujem diskusiju i prelazimo na odlučivanje. Molim odbor da se izjasni da li prihvata informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period 27. oktobar do decembra 2022. godine. Izvolite, izjasnite se. Glasamo, molim vas, elektronski. Glasamo elektronski. Samo da sačekamo profesora Đukića da se smesti. Dobro, ne. Izvolite, izjasnite se. Dakle, elektronski glasam. Jesi? Jesi? Meni nije.
ovde nije izašao Kolačić. Evo tu kod Marka i kod koleginice. I kod koleginice isto. Zaključite glasanje. Konstatujem da smo, dakle, sa 11 glasa za usvojili informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period oktobar-decembar 2022. godine i odlučili da je prihvatimo, o čemu ćemo podneti izveštaj Narodnoj skupštini Republike Srbije. Hvala puno gostima iz Ministarstva zdravlja. Tačka 2 je razmatranje informacije o radu Ministarstva za brigu o porodici i demografiju za period 27. oktobar, 31. decembar 2022. godine. Reč ima ministar o brigu o porodici i demografiji. Izvolite. Izvolite. Poštovani gospodine predsedniče odbora, ja bih na samom početku i izrazila jedno nezadovoljstvo zato što smo tačka 2. Zašto? Bez obzira što su mi ovo sve drage kolege i prijatelji, kad smo zajedno u odboru sa zdravljem, pojede nas tema zdravlja, već su svi umorni, već traje 2 sata i onda smo ono tek pro forme. Znači, tako da nije ovo jedini odbor gde mi, šta se ti narogušio? Znači, potrošio si svoje vreme. Daje vam podršku, ministarka. I podržava vas. Pa dobilo si 10 ljudi, mislite da je došla ministarka i da završimo brzo. Dobro, samo izvolite. Znači, da. Ne, ovo sad stvarno nije šala, nije ovo jedini odbor pred kome treba da svoj izveštaj brani Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju, ali definitivno zajedno sa zdravljem nam nekako pojeftinjuje temu, iako su nam svima puno usta reči da je ovo zajedničko pitanje svih nas, pitanje nad svim pitanjima, a onda nekako uvek malo ostane vremena, nije baš dovoljno samo reći žene rađajte. Tako da, zato pozdravljam svaku inicijativu da pitanje demografije bele kuge bude tema svih javnih rasprava praktično, jer jeste to zajedničko pitanje svih nas, i skupštine, i vlade, i akademske zajednice, i nevladnih organizacija. Što se tiče izveštaja koje smo poslali, to ste svi dobili, ja neću preterano o tome detaljno, tu su sve prilično detaljno iznesene informacije za period od 27. oktobra do kraja marta. I nažalost, ja bih voljela da smo nakon primopredaje dužnosti imali mnogo posla u vezi analize prethodno urađenih stvari u ministarstvu. Nažalost, nije to bio baš mnogo veliki posao, ali za ovaj kratak vremenski period ja moram da kažem i pridev koji se vrlo često spominje kao floskula, ali jeste činjenica da sam ponosna na ono što smo do sada uradili, što tek planiramo da radimo. Lično sam i profesionalno srećna što su sa mnom ljudi čije profesionalne biografije su, makar meni imponuja i svi onima koji mogu pročitati, to je moja državna sekretarka Stana Božović i trenutno su ovde dve pomoćnice ministra, profesorka Sandra Šipetić-Grujičić, pomoćnice ministra za politiku nataliteta i reproduktivno zdravlje i Jasmina Pekmezović za deo koji se odnosi na porodičnu pravnu zaštitu. Treća pomoćnica je u skladu sa nazivom našeg ministarstva odsutna zbog trudničkog. Tako da smo i na to ponosni. U skladu sa politikom, tako je. E sada, od momenta, i ovde smo u ovakvom sastavu, zato što zaista jesmo otvoreni do pojedinosti na odgovore na sva moguća pitanja, ovde to očigledno sada nije prilika, pošto su svi došli sa unapred nekim postavljenim, ne pitanjima, nego tezima i obraćanjima koje žele ovde da kažu, a mi zaista ne samo ovde, ne u svakom momentu smo otvoreni
otvoreni i za pitanja, i za komentare, i za sugestije. Ono što jeste činjenica da za ovo relativno kratko vreme smo ostvarili sve što smo zacrtali u ovom periodu. Ne kažem da je to mnogo, ja sam prva jako često protiv ovih formalno legislativnih stvari što mora svako ministarstvo da radi od zakonskih i podzakonskih akata, zato što ne mislim da konkretno tu ljudi i vide šta mi radimo i ne vide neke koristi od toga. Ali uspeli smo da formirano sva tri planirana saveta, savet da deteta prvo 30. marta, onda pre desetak dana i savet za međugeneracijsku saradnju, solidarnost, savet za pitanje starenje i starosti. Takođe, usvojili smo novu uredbu za subvenciju za stanove za majke koje do sada nisu imali nekretnine na području naše zemlje. Takođe, kada je u pitanju zakon o finansijskoj podršci porodice sa decom, tu smo napravili izmene zakona koji očekujemo da će uskoro da bude na vladi. Dve nove izmene u ovom zakonu odnose se na pravo za odsustvo radi nege deteta, znači to je nakon trećeg meseca od rođenja deteta za supružnike žena preduzetnica, a drugo se odnosi na pravo na dve godine trajanja porodiljskog odsustva za žene preduzetnice za treće i svake naredno dete. Ostala prava koja do sada nisu izjednačena žena preduzetnica sa ženama koje su u radnom odnosu se ne tiču našeg zakona, zahtevaju izmene u zakonu o zdravstvenom osiguranju, zakonom o obaveznom socijalnom osiguranju, to su nadležnosti drugih ministarstava, ali smo mi poslali određene predloge ovim ministarstvima da što pre krenu na izradi ovih zakona, jer smo podržali žene preduzetnice povodom svih ovih pitanja. Takođe, čitav niz drugih aktivnosti. Pitanje dece, zloupotreba korišćenja dece u medijima, to je nešto što zaista najoštrije osuđujemo. Lično smatram da je to nepošteno, nečasno i korišćenje zaista radi sticanja nekih jeftinih političkih poena. Apsolutno, mi decu ne nazivamo predmetima, to su lične sudbine, to su deca, konkretna deca, svaki pojedinačno dete i nesrećni sticaj okolnosti u kome živi i odrasta, mi smo upoznati i za, znači, niti se krije od medija, niti od bilo koga, znači sve je to dostupno. Od početka godine do sada imali smo 884 predmeta, urađeno je više od 80%, ostali su u radu. Kada je u pitanju porodični zakon, isto nešto što je jako bitno, prednacrt je urađen i očekivali su se komentari do juče, nakon toga sada će slediti javna rasprava. Ovaj zakon se pre svega odnosi na ukidanje mogućnosti sklapanja dečijih brakova, ukinuto potpuno lišenje radne sposobnosti, nove mere zaštite od nasilja u porodici, pitanje koje jeste jako bitno, od izuzetnog značaja. Zatim, sve ove odluke koje smo donosili kada su u pitanju subvencije, zatim dečiji dodaci, njihova usklađivanja sa rastom cena na malo, zatim oni paušali za nabavku opreme, to je sve u skladu sa rastom cena na malo usklađivano. I ono što je takođe jako bitno, čemu nameravamo da posvetimo pažnju u narednom periodu, jeste i podrška hraniteljstvu. U decembru prošle godine je usvojena strategija o deinstitucionalizaciji, u skladu sa tima, znači je čitav niz mere aktivnosti, pre svega Ministarstva za rad, ali uz podršku i našeg ministarstva i zajednički rad, treba da bude usmjereno na tome da što manji broj dece bude smeštan u ustanove socijalne zaštite i u skladu sa tim
naša procena je pokazala da postoji nedostatak hranitelja i već smo inicirali čitav niz aktivnosti koje će se uskoro, nadam se, i videti i očekujemo podršku svih vas u tom smislu, podrška hraniteljstvu, jer i to ćemo raditi zajedno sa UNICEF-om, tako da se te mere tek očekuju. Zatim, ono što je isto jako bitno, mi smo završili dva nacionalna istraživanja, nacionalne studije. Jedna se odnosi na znanje stavova i ponašanja dece, odnosno učenika srednjih škola kada je u pitanju reproduktivno zdravlje, a drugo se odnosi na percepciju sebe u porodičnom kontekstu u narednom vremenskom periodu i na taj način želimo da identifikujemo u grupi mladih osoba gde sebe vide u porodičnom kontekstu u nekom periodu kada se očekuje da se fiziološki i ostvare kao roditelji i upravo na osnovu njihovog očekivanja, njihovog viđenja želimo da prilagodimo mere, jer je ono što je definitivno da i jesmo mi rođeni u prošlom veku u odnosu na decu koje sada će se ostvarivati i koje se već ostvaruju kao roditelji. Što ja na kraju bi samo želela, iako to nije u sklopu našeg izveštaja, ali jeste u sklopu planiranih aktivnosti zajedno sa Ministarstvom zdravlja, to je upravo su one aktivnosti i zajednički projekat koji je usmeren na poboljšanje uslova u porodilištima, pošto smo se svi složili da osim izgradnje i renoviranja prostorija koje pripadaju porodilištima, da je tu neophodno i mnogo opsežnija jačanje ovoga segmenta, gde psihosocijalna podrška sigurno jeste od ogromnog značaja ženama. Ja pretpostavljam, gospodine Obradović, da se niste porađali, ali jako je lepo način i uopšte energija koje ulažete u to. Ali moram sa jednom da se ne složim, kada ste nam pokazivali jelovnike kao nešto pogrdno, bez obzira koliko se to možda nekome ne sviđa kao doručak, to jesu izbalansirani obroci, hoteli su lepi, ali bolnice ne bi trebalo da izgledaju kao hoteli sa bilo koliko zvezdica, bolnice trebaju da imaju drugu svrhu, pre svega sa sanitarno-higijenskih razloga, stručnog aspekta, ali psihosocijalne podrške. Obroci koje ste vi pokazali, koliko smo videli, imaju belance, imaju jaja, imaju jogurt kao mlečne proizvode, imaju cveklu kao žene koje su izgubile dosta krvi. Nije neka najsrećnija kombinacija, nismo baš mnogo srećni kada to jedemo, ali to nije nešto tek tako što je dato, to je, na to se mislilo i izbalansirano je. A, nažalost, ja jesam videla istraživanje koje jesu radile neke nevladine organizacije, da se čak 30% žena koje su rodile jedno dete ne odlučuju na drugo zbog uslova, odnosno zbog iskustva koje su imale u porodilištu nakon prvog deteta. Ne znam, znači, ko je radio istraživanje i kakva je bila metodologija rada, ali sigurno da to nešto ne samo da nije lepo čuti, nego svi moramo da se udružimo, da se to popravi. Ali činjenica da kada se rađalo najviše dece na ovim prostorima, ona se uopšte nisu rađala u porodilištima. Znači, tako da, a i sad neki trendovi u nekim najrazvijenijim zemljama sveta, pogotovo u skandinavskim, sve veći broj porođaja kod kuće. Ne kažem, nisam ja lično zastupnik toga, ali ti samo goli zidovi i renoviranje jeste od ogromnog značaja, ali pričajući sa ženama koje su prošle kroz neka negativnija iskustva, je to u stvari ono što nije im najviše smetalo. E sad, da oni indikatori na osnovu kojih se na kraju i meri uspešnost rada našeg ministarstva, to su te stope fertiliteta,
Brojevi novorođenih, brojevi živorođenih, to je nešto što svi znamo da niti od juče, niti može u nekom kraćem vremenskom periodu da pokaže rezultate, ali ohrabrujući su brojevi koji imamo od kraja prošle godine, početkom ove, gde poredimo u istom vremenskom periodu u odnosu na prethodnu godinu. Nadamo se da ovo jeste trend porasta, međutim, naš trend porasta mora da bude mnogo brži, da bismo počeli manje da gubimo bitku sa ovim znači demografskim pitanjem. Još jednom na kraju ponavljam. Naše ministarstvo je stvarno i vrata kabineta i svi kolega su stalno otvorena za sve. I to je apsolutno svima poznato. Nekada se moji saradnici ljute zbog tolike preterane otvorenosti prema drugima. Ja ne mislim da je to preterana, ali nemojte ni da to zloupotrebite, da nam koristite vreme ukoliko nemate konkretne sugestije, primedbe, komentare, znači to nam je svima od ogromnog značaja. Tako, ja se izvinjam što sam bila duža nego što sam mislila, sad sam još duža nego Đerla pričala, ali nadam se da neće biti puno pitanja. Hvala puno. Saglasan sam da je tema podjednako značajna kao i tema koja se tiče Ministarstva zdravlja, ali podsjetit ću da je i ovaj redosled napravljen u skladu sa dogovorom sa vašim kabinetom. Tako da, redosled tačak. Što se tiče prijavljenih za reč, izvolite. Reč ima Boško Bradović. Uvaženi gospodine predsedavajući, uvažene gospođo ministre, dakle, mene raduje taj pomak u prihvatanju političkih ideja Srpskog pokreta Dveri od strane vladajućeg režima, jer za našu ideju s kojom smo ušli u politiku još 2011. godine o formiranju Ministarstva za porodicu vam je trebalo 10 godina. Formirali ste ga tek 2020. godine. Posebno je zabrinulo ovo što ste rekli da praktično kada ste nasledili prethodnog ministra na tom mestu niste našli ništa od konkretnih ideja, planova i realizacija. I ja bih se čak mogao složiti da ste možda u ovih nekoliko meseci uradili više nego za dve godine prethodnog ministarstva. Što očito nije bilo toliko teško. Sa druge strane sam vam izuzetno zahvalan zbog vašeg prihvatanja ideje javnog slušanja na ovu zaista temu svih tema opstanka ove nacije, to je naš proces demografskog nestanka, koji moramo da zaustavimo kako znamo i umemo. Ja sam jednom prilikom polemišući sa ministrom Selakovićem u plenumu istakao da su za mene rezultati popisa stanovništva razlog za uvođenje vanrednog stanja u državi Srbiji. Dakle, ako jedna država izgubi po raznim procenama, malo su tu naši statistički zavodi se igrali sa brojkama, između 500 i 750 hiljada nas je manje za tih 11 godina između dva popisa, možete lako izračunati dinamiku našeg nestajanja za nekoliko decenija, što govori da bi to trebalo zaista da bude proglašeno vanredno stanje i da svi se 24 sata dnevno bavimo rešavanjem tog pitanja. To pitanje jedan ministar sa ovako smešnim budžetom za ovo ministarstvo definitivno ne može sam da reši, ma koliko se trudio. Mi vidimo ovde zaista veliki broj pokrenutih radnih grupa, izmena i dopuna zakona, novih saveta. Ja sve to pozdravljam, naravno i čekam da vidim to u skupštinskoj proceduri kao konkretizaciju, pa da se onda oko toga razgovara. Ono što je meni sa druge strane drago jeste da ste ovoga puta brže reagovali nego u slučaju formiranja Ministarstva za porodicu, da je trebalo 10 godina, to je da sam kao kandidat za predsednika Srbije na izborima pre godinu dana upravo stanje u porodilištima stavio kao prioritet, da tako kažem, te kampanje i da je evo i ministar zdravlja u novoj vladi Republike Srbije zajedno sa predsednikom istakao značaj renoviranja svih porodilišta u Srbiji. I to je već nešto brža reakcija na naše ideje nego ovo prethodno. Međutim, ako se pozivate na obećanja predsednika Republike, to nije baš najbolji primer. Jer je predsednik Republike svojevremeno obećao da će lično obići svaku školu u Srbiji i renovirati svaki školski toalet u Srbiji. Niti je obišao jednu jedinu školu,
niti su renovirani svi toaleti u Srbiji. Tako da kada predsednik Republike obećava da će srediti sva porodilišta, ja nisam u to uveren. Pa bih voleo da jeli nadležni ministri brinu o tome i da zaista ispune to što smo se složili da je prioritetno. Ono što ovde predstavlja dodatni problem i zašto smo mi, gospođo ministre, predložili u ovim preporukama Vladi Republike Srbije koju smo vam dostavili, a to vam je dokaz da smo vrlo konkretni, da smo vrlo operativni, da smo izašli sa čitavim programom šta mi mislimo da bi trebalo da budu prioriteti u vašem radu, odnosno u radu oba ova ministarstva, ali konkretno predložili smo formiranje tog nacionalnog centra za natalitet. I naravno istakli smo da prioritet ove države ne može biti nacionalni stadion, već nacionalni centar za natalitet, nacionalno porodilište, nazovite to kako god želite, jer da bi neko igrao na tim stadijima mora prvo da se rodi. Kao isto kao ovo što je već pomenuto, da bi neko putao ovim novim putevima, železnicama, mora prvo da postoji neki narod na ovim prostorima koji će opstati posle nas. Dakle, mislim da nam prioriteti nisu dobro određeni na nivou države. Zašto nam je potreban nacionalni centar za natalitet? Mi nismo ušli u trag najvažnijem pitanju svih pitanja, zašto je toliko veliki sterilitet među građanima Srbije. Evo, vi me demantujte, gospođo ministre, da li se neko bavi tom temom u ovoj državi i da li je uspeo da utvrdi uzroke steriliteta? Da li je to posledica NATO bombardovanja Srbije osiromašenim uranijom? Ili nekih drugih uzroka? Nezdrava ishrana, stres, zagađenje vode, vazduha, zemlje, hrane, abortusi kao razlog nemogućnosti da se posle izvršenih abortusa ponovo dođe u situaciju da se uopšte ima dete. Ja to ne znam. Ja znam iz raznih literature i raznih analiza da su ovo sve mogući uzroci. Ali da li je neka referentna ustanova ovoga naroda i ove države utvrdila zašto je toliki stepen steriliteta? To bi bio prvi zadatak Nacionalnog centra za natalitet. A drugi bi bio lečenje neplodnosti, odnosno steriliteta. I promocija svih vidova rešavanje problema bele kuge. Da li je to lečenje steriliteta, da li je to veštačka oplodnja, da li je to usvajanje dece, da li je to hraniteljstvo kao takođe važan deo čitave ove priče. To je nešto što naravno bi trebalo takođe da bude predmet rada ovog Nacionalnog centra za natalitet. Tema je još šira od toga i nama bi trebala čitava kampanja promocije zdravih stilova života, od kojih definitivno zavisi reproduktivno zdravlje. Ja sam to video u vašim planovima ovde i to bih možda i ponajviše pohvalio, jer mi nemam problem da pohvalim ono što je dobro, a to je upravo radna grupa za predlog strategije za očuvanje i unapređenje reproduktivnog zdravlja, gde se u prvoj tački te strategije planira preporođajna, porođajna i posleporođajna zaštita i u drugoj tački planiranje porodice uključujući usluge u slučaju neplodnosti. To je to. Dakle, to je ono što bi bio zadatak Nacionalnog centra za natalitet koji bi 24 sata dnevno morao da rešava i da informiše o tim rešenjima. I tu sad dolazimo do, po mom mišljenju, možda posebno zanemarenog problema, a to je neinformisanost građanstva, omladine, trudnica i porodilja, novih roditelja, o brojnim svojim pravima i drugim, jeli, važnim informacijama koje treba da dobi. I tu ću na dva primera to pokazati i sa tim završiti. Prvi primer. Svaka trudnica ili porodilja koja stupa u zdravstveni centar u procesu svog trudničkog perioda života, a posebno pred sam porođaj, bi trebalo da dobije neku vrstu priručnika o pravima trudnica i porodilja za vreme boravka u zdravstvenim ustanovama. Mi ćemo jedan takav predlog deklaracije o zaštiti prava trudnica i porodilja predložiti veoma brzo u skupštinsku proceduru, pa i u okviru toga i taj priručnik koji ćemo predložiti da svaka trudnica i buduća porodilja ponese sa sobom prilikom ulaska u zdravstvenu instituciju gde će se poroditi i proprati da li su sva ta njena prava zaštićena i da li se sprovode.
I druga stvar koja bi bila podjednako važna jeste informisanost u vezi sa procesom dojenja koji, evo po različitim podacima, ja raspolažem jednim, je u jednom poprilično katastrofalnom stanju u srpskoj populaciji, odnosno u populaciji građana Srbije, gde ne više od 12% porodilja zadrži uopšte proces dojenja do nekog kasnijeg meseca, iako imamo sve preporuke Svetske zdravstvene organizacije i tog čitavog novog pristupa značaja dojenja, da je neophodno do 6 meseci da isključivo majčino mleko bude hrana novorođenčeta, a do 2 godine da bude dohrana uz onu hranu koja se uvodi nakon 6 meseci. Dakle, da li mi možemo biti zadovoljni sa 12% dojenja nakon prvih nekoliko pokušaja ili jedva nekoliko meseci u određenim slučajima? Dakle, zašto je to slučaj takav? Da li su mlade majke uopšte informisane o značaju dojenja u drugome? Dakle, negde mi nemamo odgovarajući pristup budućim majkama, očevima, roditeljstvu uopšte, reproduktivnom zdravlju, zdravim stilovima života i svemu onome što bi trebalo da bude temelj da bismo mi uopšte mogli da se upustimo u borbu protiv bele kuge kao jednu od najvećih problema s kojima se suočava naša nacija. Dakle, mislim da demonstriramo jednu krajnju konstruktivnost, ozbiljnost i odgovornost u bavljenju ovom tematikom. Ne mislimo da je ovo tema vlasti ili opozicije, ne mislimo da ovo treba da bude razlog za bilo kakve naše razlike, sukobe i podele. Naprotiv, smatram da je oko ovoga najlakše postići nacionalni konsenzus i neku vrstu novog sistema nacionalnog jedinstva, saradnje, solidarnosti, i da bi jedan takav impuls trebalo da dođe i sa strane vlasti, a ne samo sa strane opozicije. I sa tim završavam, gospodine predsedavajući, nekako se sve pozitivne i dobre ideje koje dolaze iz opozicije olako odbacuju od strane vladajućeg režima samo zato što dolaze iz opozicije. Niti naše tačke mogu da dođu na dnevni red ove skupštine, niti vlada prihvata i uopšte razmatra naše preporuke, niti dolazimo u situaciju da se usvoji neki naš amandman na predloge zakona, prosto kao da postoji neka zavera u vlasti da sve što predlaže opozicija je nedobronamerno, je loše i praktično ništa od toga nikada se ne usvaja ili se ja ne sećam da je nešto tako skoro usvojeno u ovome domu. Hvala. Zato mislim da bi ta praksa mogla da se promeni. Evo, dajemo doprinos. Hvala. Reč ima poslanik Zoran Zečević. Hvala lepo, predsedavajući. Poštovana gospođo ministre, lakše bi mi bilo da kažem ministarka, ali oni će odmah da me ispravljaju da nisam kulturan, jer to je supruga ministra, ali u svakom slučaju želim da vam se zahvalim na svemu onome što ste do sada učinili vodeći ovo ministarstvo. Uradili ste mnogo toga, kao što su rekli moji prethodnici, i samo da skrenem pažnju da mi zavetnici nismo opozicija svom narodu i svojoj državi. Mi imamo obavezu da pohvalimo ono, ne samo da pohvalimo, nego da istaknemo i da pohvalimo ono što je dobro. Ali isto tako treba i da svako podnese kritiku za ono što nije loše, ali ne samo da kritikujemo, nego damo predlog. Ja sam neke stvari u parlamentu iznosio i vi ste ih čuli. Ja sam zahvalan što ste preduzeli određene korake kada je u pitanju porodica. I ako se sećate, mi smo predlagali da se sagleda ekonomska mogućnost da se ženama koje rode 4., 5. dete, da im se omogući, one koje žele, da do penzionisanja primaju jedan zagarantovan lični dohodak i koje žele da se posvete na taj način svo vreme svoga života da posvete svojoj deci. To bi bilo jako dobrog efekta. Ja bi vas zamolio ime zavetnika, ako možete da taj predlog malo uđe u neku detaljnu analizu i da vidimo kakve su tu sve mogućnosti. Sljedeće što smo mi zavetnici vama predlagali jeste da se u saradnji sa Ministarstvom zdravlja oforme timovi koji bi činili porodični lekar i socijalni radnik. Ta priča o porodičnom lekaru je mnogo stara. Naša ministarka u vreme kad se kandidovala za predsjednika Republike, ja sam tada kao lekar joj pomagao,
i znam da je to bio jako dobar predlog i mislim da je došlo vreme da razmislimo malo o toj instituciji porodičnog lekara i socijalnog radnika. Zašto je to važno? To je važno što ćemo delovati preventivno, što ćemo napraviti ogromne uštede i što će ti mladi momci, devojke, doktori i socijalni radnici ući kompletno u problematiku jedne porodice i znači sagledaćemo razne nasledne bolesti, sagledaćemo njihov socijalni status, sagledaćemo njihove probleme, stvorit će se jedan kontakt, realan kontakt sa životom naših ljudi i naših porodica. Mislim da je to mehanizam koji bi dao i te kako dobre efekte i mislim da biste vi na taj način, eto, ajde sad da kažem, možda dobili malo više glasova na sledećim izborima, da bi, malo da se našalim, da bi vam obaranje tih glasova stalo na neki način. Meni će mnogi da zamere što to govorim, ali kad je u interesu država, meni nisu bitni glasove, bitno mi je da se nešto uradi. To bi bila odlična ideja i ja duboko verujem, i evo mi zavetnici i ja kao čovek sa dugogodišnjim iskustvom u toj oblasti i 20 godina kao privatni, jer sam u vreme kad su krenule hajke posle 5. oktobra, to nisam mogao da izdržim, jer su na čelo ustanova, raznih ustanova, došli ljudi koji o tom poslu nisu imali pojma, ali dobro, to je neko prošlo vreme i ja sam onda imao hrabrosti i snage, pa sam ja to državno zdravstvo batalio. Tako da mi niko ne može pripisivati, kao što mi čopor u Skupštini govori da sam lopov, da sam ovo, da sam ono, jer ja da sam hteo da budem lopov, ja bi ostao možda na nekom drugom mestu i bavio se lopovlukom. Ja sam otišao u privatnike, radio sam, ostvarivao sam, vaspitavao decu i tako dalje i tako dalje. Ali ostatak života želim da poklonim svojoj državi, Laketiću, svojoj državi. Ostatak života želim da poklonim svojoj državi, svome narodu, kojeg su mnogi doveli do toga da nam se raspadaju porodice. Mi ovde pričamo o natalitetu, ali isto tako moramo da pričamo kako sačuvati porodice, kako sprečiti narkomaniju, kako sprečiti druge stvari, kako, na koji način i koje institucije će da uđu u jednu porodicu i da sagledaju koji je to problem. Moja koleginica koja je provela dobar deo života u hitnoj pomoći, gde i moj sin proveo dosta toga, znaju s kojim se problemima susrećete. Znate koliko ima narkomanije, znate koliko porodica propada. Ajte, ljudi, da se ozbiljimo. Ajte da se ozbiljimo. Ozbiljno se uhvatimo koštac svi. Zaboravimo mi stranke, zaboravimo mi izbore, zaboravimo mi gluposti. Zaboravimo mi svađe i prepirke. Dajte da vidimo kako će nam se što više rađati dece. Dajte da vidimo na koji način ćemo sačuvati tu decu. Ako majka i otac za minimalac rade od ujutru do uveče, ko nama vaspitava decu, ja vas pitam? Ko? Narkodileri. Narkodileri oko škola. Pa kada i mi zavetnici prozovemo da su narkodileri, onda mi ispadamo i hajka se vrši na nas. Pa ja ću ih prozivati. Ali ja želim da se institucionalno uhvatimo rešavanje tog problema. Rešenje je ovo što sam vam predložio. Porodični lekar i socijalni radnik. Tu su dva ministarstva. Poštovana ministar, ja se nadam, ja znam da ćete vi ovo shvatiti što ja govorim dobronamerno. Ja znam da ćete vi u tom pravcu razmišljati. Znam da u tom pravcu razmišlja i poštovana ministarka profesorka Danica Grujičić. Znam koliko volite svoju zemlju. Ali ne treba nama zemlja, ni autoputevi, ni rudnici, ni ovo kad će u njoj za 20 godina živi neko drugi. Nama trebaju deca, nama treba zdrav podmladak, nama treba briga o deci. Gospodine Đerlek, hvala vama što vi shvatate ove stvari. Retko kojeg čoveka sam sreo da shvatate dobro sve te stvari. I evo ja vas u ime naše javnosti molim da učinite sve u tom pravcu. Da sačuvamo omladinu, ono što nam se rodi da sačuvamo, da nam ne umiru, da nam ne propadaju, da nam ne beže. I naravno, ja nisam u životu
dugo se bavim medicinom i nikada nisam sreo u životu veći muški sterilitet. Gospodine, predsjedniče odbora, vi ste urolog, pa trebali biste da napišete bar neku studiju i da napišete neki rad na tu temu. Zašto je sve više muškog steriliteta? Ja sam se, kad ste vi bili mali, bavio sam se urologijom, bavio sam se ginekologijom i znam dobro da toga nije bilo. Mi danas imamo situaciju da svaki drugi muškarac je sterilan. Šta je uzrok? Bavimo se malo time, bre. Niko, moja porodična poliklinika, Sveti Stefan, prati te stvari. I susrećemo se sa katastrofom. Susrećemo se sa mnogo više muškog steriliteta nego ženskog. A akcena se stavlja na ženski sterilitet. Naravno, treba sve rešavati. Dajte ljudi da pogledamo malo. Da se malo analizi, da se malo osvestimo. Da vidimo šta ćemo da radimo. Hajte svi zajedničkim snagama da se udržimo. Šta je problem za jednu državu? Da oformi te timove porodičnog lekara i socijalnog radnika i da uđemo u srž jedne porodice. Da nam se ne dešava da jednoj porodici centri za socijalni rad uzimaju decu i daju ju hraniteljske porodice i daju toj hraniteljskoj porodici novac, a ova porodica u nedostatku novca ne može da vaspitava i neguje svoju decu. Ljudi moji, gde mi živimo, bre? Gde mi živimo? Dajte, kako ćemo to da rešavamo? Ja nikoga neću da okrivljujem. Ali svako ko se uključi u ovu priču o kojoj ja sada govorim, ja ću da ga pohvalim, ja ću da pomognem, sve od sebe da dam. Poruke su jasne, ja se vama zahvaljujem i nastavite da radite i razmislite onome što sam rekao, nije to ništa loše, sve to dobro, možemo mi da pravimo i najlepša porodilišta i da radimo najlepše bolnice i najlepše zgrade, ako je nama svaki drugi muškarac sterilan ili ne znam koja žena i tako dalje, i ako mi izumiremo, mi to onda nekome drugom džabe pravimo. Hvala vam puno. Hvala. Ako nema više prijavljenih, prijavite se, kolega. Prijavite kolegu, molim vas. A, to su dezinformacije, znači. Pa ozbiljne, baš zbog toga što su ozbiljne, mora da se kaže sa relevantnim podacima, ne. Ako ne, uključite samo automat, ne mora da se elektronski prijavi. Sve okej. Možemo sad. Predsedavajući, nije kasno, žao i meni, ovaj drugi put možemo i da okrenemo redosled, ali depopulacija i uopšte problem depopulacije nije problem ministarstva za brigu o porodici, a najmanje efikasnosti jednog ministra. Sa depopulacijom se i Evropska unija kojoj neko tako brzo žuri, od 2015. godine se suočava drastično. Takozvani totalni fertility rate je u veoma razvijenoj Švedskoj 1,2. Oni to kompenzuju velikom migracijom, pa dolaze do 1,8. Naša bratska Rusija je 20. na 21. godinu imala 1.700.000 preminulih, a svega 1.300 novorođenih beba. Drugim rečima, etnički Rusi su za 10 godina izgubili 5,4 miliona ljudi. Ovo nije problem Srbije. Ovo je problem uopšte moderne civilizacije, poimanja i shvatanja želje da se ima potomstvo, koja zadire i u mnoge druge etičke stvari koje me govorio i njegova svetost, patrijarh Porfirije. Upravo zbog toga mislim da
je neophodna podrška svih, jer ovo nije stvar ni politike, nije ovo stvar ni politike, ni struke, samo ni medicine. Ovo je stvar u prvom redu države koja pokazuje želju da se to reši na sistemski način, a to je u zemlji siromašnih i bednih ljudi koji imaju osjećaj ukusa bliske civilizacije i svih tih primamljivih stvari koje se nudi modernom čovjeku, beže od potomstva, beže od brige za decu. Postoji ono što pokušava nama da se predstavi kao normalno, a nešto što nije normalno. Upravo zbog toga izgradnjom puteva, jačanjem ekonomije, mi ćemo moći da damo ozbiljan impuls, ali bez promene svesti ljudi, bez vere da ćemo svi nestati, ako ne budemo imali poimanje i svest da je naša radost i budućnost samo u deci, obrazovanoj deci i brizi za porodicu i podršci svim drugima koji učestvuju u tome. I od jake ekonomije, poreskog, fiskalnog sistema, svega onoga što obezbeđuje pare u budžet, mi nećemo odmaći daleko. Da li će Vučić obići svako porodilište u Srbiji, to nije važno. Važno je da njegova politika donosi novac, stabilnost i mir, da može da se isplanira nešto, a verujem da će te 52 bolnice koje su krenule da se renoviraju, bar u dobrom delu njih, biti adekvatnih uslova i za skrining steriliteta, i za mogućnost vanteleske oplodnje, i da država stane iza tog projekta, da ne moramo da komplikovanom sistemu vantelesne oplodnje i produženjem godina na 42 ili ne znam nije na koliko je sad, 42, 45 godina. Jednostavno, da mladi ljudi da se rešavaju, da dobijaju decu, da imamo mnogo više telesne, radosne oplodnje nego mučnog puta vantelesne oplodnje. I apsolutno podržavam to da se deo sredstava iz budžeta preusmeri u porodilišta, jer je ipak to jedan od značajnih preduslova, ali da poslušamo malo i patrijarha, da poslušamo i ljude koji će moći da nam daju druge smernice u tome, da ne gledamo ovaj problem samo mehanicistički o tome da ćemo imati bolje, da imamo manje abortusa i manje prekida tu nego što ćemo imati 4-5 hiljada pokušaja van telesne oplodnje. Ministarki želim sreću i želim joj veći budžet u sledećem periodu, jer ima ideju i viziju i očigledno ima snagu da se bori i nije opterećena tim uskostranačkim vizurama. Jednostavno, ovo ministarstvo je takvo i treba da bude. Ne treba da bude van stranačko, jer onda ne bi mogli da crpete nikakav kapacitet. Ovako vi vučete, crpete kapacitet iz najjače, trenutno najjače stranke na političkoj sceni. Ali vaš intelektualni kapacitet mora da bude zaista usredsređen i iskorišćen maksimalno i vaših saradnika, od kojih čujem na sreću da je jedna trudna, da čeka dete, tako da je to. I mi imamo 10 trudnica u KBC-u Mišović, mladih doktorki od onih 53 koje je primljeno. Mislim da je to pravi put, da živimo u normalnom okruženju, bez vređenja, bez teških reči, bez mahanja jednim drugima fotografijama, kao što radi Novaković, stalno mašući slikama Vučića i njegove porodice i Andreja, već sam ih upoznao bolje nego svoju braću, i da prekinemo s tim, da se usredsredimo na fokusiranu, korektnu i argumentovanu kritiku. Ja se nadam da sam ovim dao doprinos radu ovog odbora, iako se ne bavim socijalom i socijalnim primjerima. Hvala. Hvala veliko, profesore. Pošto više nema prijavljenih reč, zaključujem diskusiju i prelazimo na odlučivanje. Molim odbor da se izjasni da li prihvata informaciju o radu Ministarstva za brigu i porodicu o porodici i demografiju za period 27. oktobar-decembar 2022. godine. Izvolite, izjasnite se. Meni nije izašlo. Evo ga.
Da li su svi glasali? Da. Zaključite glasanje. Konstatujem da smo sa 11 glasova za usvojili informaciju o radu Ministarstva za brigu o porodici za period 27. oktobar-decembar 2022. godine i odlučili da je prihvatimo. Prelazimo na tačku 3, to je razmatranje informacije o radu Ministarstva za brigu o porodici i demografiju za period januar-mart 2023. godine i koliko sam razumeo ministra, odnosno ministarku Dariju, da je već izloženo sve o ovom... Što me nije slušao? Preskočio sam tu lekciju. Dakle, 34 minuta, evo, profesor je beležio. Dakle, otvaram diskusiju, da li neko želi reč? Naravno, Boško Obradović, izvolite. Za promenu. Dakle, zaista mislim da ova naša diskusija već postaje ozbiljna u smislu da tangira neke od ključnih elemenata da bismo probali da zaustavimo ovaj negativan i katastrofalan demografski trend. Ja bih želeo u tom smislu da dam još jedan doprinos u ovom drugom izlaganju, dodajući, evo, vrlo otvoreno i konstruktivno prisutnom ministru nekoliko inicijativa i ideja koje su već i javno iznete u okviru naše nove kampanje koju je inicirala i osmislila ženska snaga Srpskog pokreta Dveri i koja nosi naziv Jedna je majka. A povod za to mi je bio jedan deo informacije o radu Ministarstva za brigu o porodici i demografiji, da su oni tu prihvatili još jednu od naših ideja, to je organizacija Dana porodice, kako sam video u množini. Naš predlog je da postoji pre svega Dan porodice kao državni i neradni praznik, jer porodica treba da zauzme to centralno mesto u sistemu vrednosti ovoga naroda i države, što znači da porodica konačno treba dođe na prvo mesto u sistemu kompletne naše državne uprave i u tom smislu, umesto ovih trenutnih usklađivanja sa Evropskom unijom, koju mora da ima svaki doneti zakon u ovom domu Narodne skupštine, ja bih recimo to promenio u sledećem pravcu, da svaki doneti zakon u ovom domu Narodne skupštine mora da bude usklađen sa interesom porodice. Pa ako je potrebno da napravimo i ustavne izmene u tome pravcu i kakve god druge izmene, da imamo i zaštitnika porodice kao instituciju, mislim da bismo, da ne bi to bilo malo i da ne bi bilo suvišno. Da ne bi bilo mnogo i da ne bi bilo suvišno. U tom smislu smatram da ova država duguje jedan monumentalni spomenik majici, gde bi takođe i na taj način pokazala ulogu i značaj majke u istoriji i društvu i uopšte smislu postojanja ovoga naroda i države. Takođe smatram da bi to bio jedan gest koji bi mnogim majkama olakšao život kada bismo po uzoru na brojne zemlje u okruženju i širom zapadne Evrope i sveta uveli neradnu nedelju i u privatnom sektoru koja bi omogućila da nedelja zaista bude jedan porodičan dan, dan za one koji su religiozni, za njihove verske potrebe, a onda naravno i za porodične potrebe i da bi to samo pojačalo homogenost naših porodica i mogućnost da se posvetimo porodicama više nego što to možemo kada recimo desetine i stotine, verovatno hiljada majki, žena rade nedeljom, posebno u trgovini i na brojnim drugim mestima. Žene su nam iznele i najveći teret pandemije, jer su realno žene uvek na prvoj toj liniji većine usluga u ovoj državi. Računajući trgovinu, računajući zdravstvo, računajući prosvetu, računajući sudstvo, ili da ne ulazim sada u sve branše, ali u svakom slučaju taj rad nedeljom, ja mislim da najviše suštinski pogađa upravo naše dame. Ono što mislim da je takođe izuzetno važna stvar, a boli me nepravda i diskriminacija koja se u tom smislu sprovodi, to je ova najava da će grad Beograd od 1. septembra imati besplatne udžbenike, besplatne užine, besplatne vrtiće i ko zna šta sve još besplatno, da li kao vid nekog predizbornog marketinga ili zaista brige grada Beograda da omogući toliko besplatnih sadržaja roditeljima i porodicama u Beogradu, što naravno mogu samo da podržim i što je deo programa Srpskog pokreta Dveri, ali ne mogu da razumem da će to biti samo u Beogradu. I ne mogu da razumem da jedna takva inicijativa nema, da kažem, zastupljenost na nivou čitave države. Zašto sva druga deca mimo Beograda ne bi imale besplatne užine, besplatne vrtiće i besplatne udžbenike za osnovnu i srednju školu?
Naravno, stvar koja je ovde pomenuta na jednom mestu u informaciji, a mislim da je izuzetno važna da se njom bave mnoga ministarstva u vladi Republike Srbije, jer nemamo odgovor na to jezivo pitanje zašto smo ušli u tu psihopatologiju tolikog nasilja u našem društvu, počeš i od medija, što ja smatram jedan od osnovnih uzroka nasilja u našem društvu, preko nasilja u saobraćaju, u školi, u porodici. Evo imamo ove dramatične brojke o 13 žena ubijenih samo od početka ove godine. Prosto mi nismo ni tu ušli u uzroke zašto se to dešava. Jer to nije normalno, to je bolesno. Znači, to je bolest. To nije sada stvar krivično-pravne prirode koliko će neko zbog toga dobiti decenija zatvora. Jer je to sada jedna završena priča, neko je nastradao. Pravda, naravno, mora bude ostvarena, ali ovde se postavlja pitanje zašto bi, kao u okolini Čačka pre neki dan, ubio neko svog brata, svog oca, svoju majku, svoje dete, samog sebe, svoju ženu. Prosto, to nije normalno. A jedan od najdramatičnijih i najtežih slučajeva jeste taj povećani broj ubistva žena. Danas smo, ne znam, imali napad i žene na muškarca koja je pokušala ubistvo svoga vanbračnog partnera. Znači, prosto to funkcioniše u svim pravcima unutar porodičnog nasilja, a zapravo porodičnih patologija. Jer prosto ne može da se objasni normalnim razlozima da neko može da pribegne pokušaju ubistva člana svoje porodice. Znači, mora da postoji vrlo ozbiljna psihopatologija iza toga. Šta mi radimo da to spreči? Ja zapravo mislim da se odgovor na to pitanje ne krije u sferi neke pooštravanja kaznene politike, nego pooštravanja, rešavanja uzroka zašto do toga dolazi. A uzroci su u sistemu vrednosti, kao i po pitanju nataliteta. U sve materijalne podrške koje pozdravljam, uzrok neće biti dovoljne, jer je uzrok, i tu je profesor Đukić otvorio suštinsko pitanje, pitanje sistema vrednosti. Znači, evo, imamo Skandinaviju sa najboljim životnim standardom i sa podjednako lošim procentima fertiliteta, nataliteta, nazovimo to kako god hoćemo, kao i kod nas. Negde na zapadu možda i gore nego kod nas, mada mi smo tu vrlo visoko kotirani. Dakle, nije stvar samo u materijalnom, stvar nije i u duhovnim i moralnim vrednostima, stvar je uopšte u sistemu vrednosti, stvar je u promociji rađanja lepote deteta u majčinom stomaku, majčinstva, očinstva, roditeljstva uopšte. Da li mi to promovišemo? Pa nisam siguran. Obrazovanje, mediji, svaki drugi oblik savjetovališta za brak i porodicu, sve to negde se kao podrazumava i negde kao postoji, ali da li radi i da li vrši taj uticaj koji je nama potreban, to je veliko pitanje, ili bismo se lako mogli složiti, jer vidimo rezultate posle 11 godina između dva popisa, da ne radi taj posao. Postoje naravno i sistemske mere koje nedostaju. Jedna od najvažnijih mera na zapadu ili u toj Evropskoj uniji, o kojoj toliko pričate, a vrlo retko sprovodite nešto sa zapada što je dobro, i što ja, primjer, radi podržavam, a to vam je sistemska poreska reforma. Znači, što ste više porodičan čovjek i što imate više dece, to vam država više smanjuje poreze koje plaćate. Vrlo jednostavna stvar. Čim stupiš u brak, smanjiti se porez na zarade. Čim dobiješ prvo dete, dalje smanjenje poreza na zarade, smanjenje poreza na imovinu. Što imaš još više dece, možda ćeš u nekoj situaciji biti oslobođen plaćanja nekog poreza na zarade ili na imovinu, jer država hoće da ima porodice sa više dece. I država je odabrala da njih privileguje. I niko nema razloga da se protiv toga buni. Ako si samac, plaćaš pun porez. Prvo, imaš i manje troškove, realno. I ne vidim da je problem da kao samac plaćaš najveći porez. A još plus ćeš biti motivisan da ostvariš porodicu, jer ćeš plaćati manji porez. Ali naravno imaš i veće troškove, ali ti država pomaže da ti ostane više u kućnom i porodičnom budžetu. I konačno, ono što znam da naravno uvek izaziva reakciju kada to pomenemo, nije beznačajno. Jer kao što postoji kultura života, tako postoji i kultura smrti. A kultura smrti je poprilično dominantna u zapadnom sistemu vrednosti. Govorim naravno o gender ideologiji, o promociji LGBT prava, koja u mnogo čemu zadiru zapravo i suprotna su kulturi života. Svi znamo da homoseksualci ne mogu da stvore novi život. Bog prosto nije tako zamislio ovu planetu. Ako vi promovišete homoseksualizam maloletnim licima, šta promovišete?
I sa druge strane, jedna migrantska ideologija, koja je takođe sada prisuta na zapadu, koju je čak u jednom trenutku, nažalost, nadam se da je od toga odustao, prihvatio i predsednik Republike Srbije po uzoru na Angelu Merkel u tom trenutku inspirisan, da su migranti rešenje za depopulaciju Srbije. I da bi migranti mogli da napune, odnosno popune, ili kako se izrazio, naše upražnjena sela i naše upražnjene teritorije Republike Srbije. Pa je li to rešenje za borbu protiv bele kuge u srpskom narodu? Dakle, imamo neprijatelje, često i nevidljive, u promociji ovih nakaradnih novih sistema vrednosti koji nam najčešće dolaze sa zapada, a nemamo, i sa tim završavam, gospodine predsedavajući, nemamo sa naše strane promociju naših tradicionalnih i porodičnih vrednosti i vrednosti svih tradicionalnih verskih zajednica koje oko toga imaju potpunu saglasnost, bez obzira što su to različite veroispovesti. Sve su na poziciji odbrane tradicionalnih i porodičnih vrednosti, što znači da moramo uključiti tradicionalne verske zajednice u ovu borbu da bismo u njoj bili uspešni. Hvala vam pažnje. Prijavite ministarku, molim vas. I molim vas, bez iznošenja nekih dezinformacija, znači, nikada nisam čuo da je predsednik bilo šta slično izgovorio vezano za migrante, i to su stvari koje su nedopustive, da se u ovom domu, da se u ovom domu iznose, znači, obezbedite mi vi taj citat svakako. Reč imate ministarka Darija Kisić-Tepavčević, izvolite. Poštovani gospodine Obradović, ja ne znam jesam li u pravu, jeste vi to spremili isto da kažete bez obzira šta ja rekla ili ne? Onda je potpuno sve jedno šta pričamo, vi samo pričate s papira što ste pripremili. I niste bili spremni na to da ću po oba ovaj izveštaja da imam objedinjenu reč, tako da, eto. Znači, to me malo obeshrabruje u svemu da smo na zajedničkom putu, da vaše reči zaista jesu dobronamerne, mada ih ja nisam tako čula, ali se pravim da jesam. Ali prokomentarisat ću zato što izuzetno poštujem vaše vreme i načina na koji ste želeli da ovu tematiku pokažete kao jako značajno. Što se tiče Nacionalnog centra za natalitet, ne znam baš nešto je nesrećan naziv, ali shvatam njegovu suštinu koju biste mu namenili. Ono što u čemu ćemo da idemo i u kom pravcu želimo da idemo jeste, pošto pretpostavljam da znate da podelom nadležnosti ministarstava, kada je oformljeno Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju, to, nažalost, nije pratila i podela u okviru centara za socijalni rad. Pa trenutno nijednu ustanovu, osim Centre za porodični smeštaj i hraniteljstvo, nema Ministarstvo za brigu o porodici, jer Centre za socijalni rad pripadaju Ministarstvu za rad. Ali neosporno je da postoje ljudi koji se bave porodično-pravnom zaštitom koja pripada našem ministarstvu. Pa u skladu sa tim želimo da pokrenemo inicijative. Sad ne znam koliko je to u skladu sa onim što ste vi spomenuli, ali nešto što bi se zvalo porodični centri. Jer želimo da pitanje porodice i pitanje demografije odvojimo od pitanje socijalnih pitanja, jer mislimo da je to jako bitno i da mnoga pitanja koji su u oblasti pre svega porodične zaštite, da ne dolaze u centre za socijalni rad upravo zato što su centre za socijalni rad. Nešto slično su zemlje u okruženju uradile. Od početka ove godine postoje obiteljski centri u Hrvatskoj kao uzore na neke centre u Evropskoj uniji, pa to je neki primjer i dobre prakse koje u svakom slučaju na naš način bi želeli i da prilagodimo kod nas. Što se tiče pitanja steriliteta, tu su stvarno neke paušalne informacije iznošene na osnovu nekih ličnih observacija koje, hvala Bogu, ne odgovaraju istini, ali
Pitanje steriliteta, nažalost ili na sreću sa kogog god aspekta, nije uopšte značajno u strukturi razloga za neimanje dece. Ukupno oko 2% recimo svih razloga neimanja dece su zdravstveni problemi. To se objašnjava na različite načine, od toga da je sve stariji uzrast prilikom zasnivanja porodice i rađanja deteta, kad su različiti fiziološki razlozi tog usporenja procesa, pomeranje uzrasne granice, dostupnosti različitih terapije, više se o tome priča, više se nekada je to bila sramotan i ne imati dete i imati probleme u oblasti reproduktivnog zdravlja. Danas se o tome priča i želimo i više da se priča i ne samo da se priča i da se radi na tome. U svakom slučaju, samo jedan podatak koji nam je verovatno uvod u većinu naše problematike koju imamo u oblasti depopulacije jeste da, evo, ja to jako često iznosim, u vreme kada sam ja rođena, znači pre nepunih 50 godina, uzrast prilikom rađenja prvog deteta je bio 23 godine, sada je on gotovo 30 godina, znači za nepuni 50 godina pomerio se za 7 godina i onda vam je potpuno jasno. Mi smo i radili čak u ministarstvu jednu vrstu istraživanja koja se bavi tim koliki je broj pod navodnicima izgubljene novorođene dece samo na račun toga što se u desno prema starijim uzrasnim grupama pomerilo rađanje, da su svi drugi parametri isti, to je ogroman procenat na godišnjem nivou. To je čak oko 20.000 dece na godišnjem nivou samo zbog pomeranja uzrasne grupe prilikom rađanja prvog deteta. Onda, ono što isto jako bitno jeste i na tu činjenicu, ja kao žena jesam ponosna, jeste da žene su značale i prepoznale značaj obrazovanja kao znak nezavisnosti, finansijske nezavisnosti prevashodno, i svake godine, pogotovo zadnjih 10 godina, sve više žena završava fakultete u odnosu na muškarce. Evo, recimo, u roku od prošle godine oko 15% žena je više diplomiralo u odnosu na muškarce. Sve to dovodi do pomeranja rađanja prema starijim uzrasnim grupama i na to ne želimo da utičemo, želim takvim tempom da se nastave i da imamo zadovoljnu, ostvarenu ženu koja sama odlučuje da li želi da rađa, mi želimo da je podstaknemo da rađa i da doji i sve što treba, znači, u skladu sa očuvanjem i sopstvenog zdravlja i zdravlja deteta. Ja bih sa ovim završila svoje izlaganje i opet vas pozivam, sve sugestije, sve primedbe, sve komentare, itekako smo otvoreni za sve. Nažalost, znači, stalno ponavljate jedno te isto. Znači, ono o čemu ste vi pričali kada je u pitanju porez, to je jedna od prvih stvari, ne zato što ste vi pričali, nego što su to opšte poznate mere u mnogim zemljama bile, ali recimo pitanje oslobađanja poreza na račun rođenja deteta, redosleda rođenja deteta, je pitanje koje užasno otvara polje diskriminacije i neko ko ne može da se ostvari kao roditelja želi, što znači čitav niz, tako da kada smo ušli u to polje, videli smo da ima veliki broj problema u primjeni, iako sam na prvi pogled bila i te kako, čak nisam znala da vi o tome pričate, mislila sam da je moja ideja. Hvala puno. Ima li prijavljenih za reč? Ako nema, predlažem da se izjasnimo o ovoj informaciji. Dakle, molim odbor da se izjasni da li prihvata informaciju o radu Ministarstva za brigu o porodici i demografiji za period januar-mart 2023. godine. Polako, proradit će. Je li treba pomoć nekome još? Zaključite glasanje. Konstatujem da je odbor sa 10 glasa za, dakle, prihvatio informaciju
Ministarstva za brigu o porodici za period januar-mar 2023. godine i zaključujem ovu tačku dnevnog reda. Prelazimo na tačku 4, to je obrazovanje radne grupe za razmatranje predstavki građana i organizacije. Polazeći od toga da je Narodna skupština najviše predstavničko telo i nosilac ustavotvorne i zakonodavne vlasti u Republici Srbiji, odnosno da Narodna skupština u okviru svojih nadležnosti vrši predstavničku, ali i zakonodavnu, izbornu i kontrolnu funkciju, to odbori kao radna tela Narodne skupštine razmatraju, pored ostalog, inicijative, predloge i predstavke građana u okviru svog delokruga. Moje ovlašćenje kao predsednika odbora jeste da odredim članove radne grupe koje je sadržano u članu 44 stav 6 Poslovnika Narodne skupštine i da na osnovu tog ovlašćenja određujem za članove radne grupe za razmatranje predstavki građana i organizacija doktora Marka Bogdanovića, Đorđa Đorđića i Svetlanu Milić. Članovi radne grupe će nakon sednice dobiti materijal, odnosno pristigle predstavke, koje će razmotriti na svom sastanku zajedno sa službom odbora, a nakon toga mi ćemo o tim predlozima vašim i razmatranjima, dakle, na sledećoj sednici odbora diskutovati i postupati po ovim predstavkama. Ova tačka dnevnog reda je bez diskusije, dakle, kao informacija, a na osnovu ovlašćenja koje mi daje Poslovnik. Zaključujem ovu tačku dnevnog reda, prelazimo na tačku razno. Obaveštavam odbor da smo dobili pismo Ministarstva zdravlja kojim traže da se odbor odredi, odnosno potvrdi svog predstavnika za člana Komisije za borbu protiv HIV-AIDS-a i tuberkuloze koja je obrazovana odlukom Vlade Republike Srbije od 16. juna 2021. godine na vremenski period od 5 godina. U prethodnom sazivu Odbor za zdravlje sam predstavljao ja kao predsednik odbora, dakle po funkciji, a zamenik je bila doktorka Dragana Barišić, koja sada nije narodni poslanik. Zbog kontinuiteta, dakle, našeg učešća kao odbora za zdravlje, predlažem da nastavim rad, dakle, u ovoj komisiji, shodno prethodnoj odluci, a za zamenika člana predlažem profesora doktora Zorana Radojičića. I stavljam na glasanje ovaj predlog da se za člana komisije imenujem ja, dakle, docent dr. Darko Laketić, za zamenika člana ove komisije profesor dr. Zoran Radojičić. Izvolite, izjasnite se. Glasamo. Samo malo strpljenja. Zaključite glasanje. Konstatujem da smo sa 9 glasova za prihvatili ovaj predlog. Ako nema dalje prijavljenih za diskusiju, ja vidim da nema, zaključujem. Ja, predsedavajući, da vam pročitam citat ovo što sam ostao dužan. To ćete mi dati nakon sednice. Hvala vam. Zaključujem 4. sednicu odbora. Hvala vam.